Miloš Crnjanski, Dnevnik o Čarnojeviću. Jesen i život bez smisla. Proveo sam noć u zatvoru sa nekim ciganima. Vučem se po kafanama. Sednem do prozora i zagledam se u maglu i u rumena, mokra, žuta drveta. Gdje je život? One krvave, crvene, tople šume, nepregledne poljske šume kako me umoriše. Vojnik sam, niko ne zna šta to znači. Ali u ovoj buri što je zavrtela mozak svetu, malo je ljudi koji tako slatko i mirno žive kao ja. Vučem se tako od grada do grada i šetam se pod ovim jesenjim drvećim rumenim i žutim koje ima na mene isto toliko uticaja kao i na Hafisa vino. A zatvor i vežbe i kasarna smradna, vašljiva i crna tako me malo dira. Ja sam zaljubljen u vode ove i drveće iza bedema koje se gubi među barama žutim i zelenim kraj kojih je trava tako meka, opružena i topla. I volim svoj život, čariju koju sam osjetio lane kada sam se vraćao iz onih blatnih mladih poljačkih šuma gde su onoliki ostali poderani i krvavi sa razlupanim čelom. I puno uspomena ja ih pišem ponosno, kao Kazanova za one koji su goreli u požaru života koji su sasvim razočarani. U mračnim noćima, po malim kućicama i kolibama gdje se nađoh na straži sa nekoliko momaka, ja pišem mnogo šta čega se nerado sećam. Bilo je juna, veseo dan, Vidovdan. Beč se raseljavao kupatila. Sišao sam veselo u našu malu crkvu, gdje se gospođe tako divno okreću čim ko uđe. Popa je prtio evanđelje, okretao ga, unosio, iznosio. Gospođe su tiho razgovarale, a gospoda zveketala sa novcima za tas. Posle smo išli u kur salon, tu gdje je nekad Branko kašljucajući šetao i sanjao vinograde po klupama, kupile se dame obučene svečano sa velikim žutim cipelama. Pa ipak bilo je svečano. Govorilo se i govorilo, a nad nama visoko na slici grlila se tri gola mladića, klečeći i ljubeći trobojku. Bio je veseo dan, Vidovdan. Uveče su se izopijali, no to je kod nas od pradedova. Razbili su prozor i mnogi su putovali, a topla noć, zvezdana noć, raspaljena od jednog lepog ubistva, horila se od graje i žagora vesele svetine. Pred zoru sam došao u kući, legao sam da spavam. Vidovdan je bio prošao. Sutradan su lepe bosanke, ispraćene od kršnih dalmatinskih đaka, putovale srećno sa svojim matorim muževima. Odoh i ja. U vozu su svi grdili ubicu. Jedna gospa pričala da je taj smiješni vidovdanski junak bio pokvaren i da su svi gimnazisti i sve gimnaziskinje u Sarajevu pokvareni. Meni su oči bile pune suza, bio sam tada još mlada, tako mlad. Varadinske se ćuprije tresle od marša bataljona, sva julska noć beše svetla od pijane pesme zakićenih vojnika. Čuli smo da su iza gradskih bedema streljani neki učitelji. U crkvi je vladika slavio vernost Česaru, a po kućama se sakrivale ikone i slike cara Dušana. Samo su ćurčije i opančari išli mirno, sa rukama u džepu po ulici, pijuckali i vikali jedno za drugi maco, slegali ramenima, kilenca, nama je Engleska. Kada sam se popeo u voz, ja sam u sebi tiho ponavljao hladne, raskošne latinske reči da sunce ne sagleda nikada većeg grada od Rima i oblačio sam i svlačio sam svoje bele rukavice koje sam toliko voleo. Posle sam video dvorište puno popova, ljudi, žena. O, kako je to bilo smiješno. Morali smo svi da zabodemo nos u zidi, da ćutimo. Tako sam stajao do uveče. Tada sam pao u nesvest. Bio sam vrlo nežan, mladi gospodin. Posle su me tukli. Ni to nije bolelo. Bio sam navikao da čitam romane, pa sam često mislio na katorgu Dostojevskog. Posle su me opet udarili po licu. Videli su po ispravi da sam pošao u Rim i vikali su mi u lice, spijan, spijan. Jedan pop je ležao kraj mene, usta mu behu krvava, svi zubi polomljeni.
Posle su uveli jednu mladu gospođu sa dvoje deci, bilo je bljutavo kako su ju obletali, ali su i na nju vikali, spijan, spijan, mada je ona sva bleda grlila male smeđe glave svoje dečice i šaputala, moj muž nije adjutant šturm, moj muž je major. Ja sam tužno gledao unaokolo, prepadoh se, skidoh bele rukavice i sedoh među neke senke u mračnom hodniku, što su strašno zaudarale, gurale me jednako šaputale, ej, ej, daj malo duvana. Topovi gruvaju, neko slavi rođendan. A kako sam se rodio ja? Otac mi beše pevao pesmu i zalepio banku tamburašu na čelo. Po cijelu noć je po cići zimi na sred zavejanog trga stajala gomila naroda oko vatre i čekala da svane da bira poslanika. Kažu, sutradan je morao ostaviti svoju srebrom okovanu pušku i psa, svoje debele nataroše i otići neku daleko na Tisu. Kažu, tamo je piskarao ceo dana noću bančio, pijanog su ga na saonicama dovozili kući. Tek posle 5 godina rodio sam se ja. I tada me poviše u jednoj korpi za rublje, a mati mi pevaše po cijelu noć u spavanke, najradije onu iz niza bisera ili su mi jednako pričali o nekim selima što su gorela i o nekim ljudima sa crvenim fesovima što su jednako klali i ubijali. Jedno veče su mi pričali kako se nabada na kolac, kažu, mnogo sam tada plakao. Kad beše 5. dan, trebalo je dete krstiti u ime oca i sina i svetoga duha. Pođoše dakle po snegu i vihoru u saonicama. Kažu, ni suzu pustio nisam. Na Tisi su nas vijali vuci, a led je počeo nad nama da pršti. Krstili su me negde daleko u nekoj staroj grčkoj cincarskoj crkvi. Mati mi plakaše. Otmena jedna plemenita dama što je trebala da me drži u vodi nije došla. Možda i uplašiše vuci. I tako, jer čekati se nije moglo, uzeše jednog pravoslavnog čoveka, crkvenjaka po imenu Božura. I on, suzan zbog počasti što ga iznenada stiže, držaše dete pod vodu u svetu i plakaše jer nije imao ni prebijene pare da dete dariva. Bogati cincari, lepe grkinje koje su se rado sećale banatskih đaka, setiše se i moga oca i pozvaše nas u kuće svoje. A svud u snegu beleše se tako prazne naše stare ostavljene crkve. Daleko, u daljini, sijali se krstovi, videle se senke naših starih praznih ostavljenih crkvica. No moja mati ponosita i gorka odbila je prezrivo poziv i mi smo opet jurnuli po zavejanoj reci izmičući od urlika vukova. I od tada, meni je jedino dobro u životu bio sneg. A kad poček da vidim oko sebe kuće i ulice, kad poček da razumem riječi, bili smo opet otišli dalje. Oh, selili smo se često. Zorom, u hladnoj septembarskoj magli, išao sam preko mosta. Sunce je bilo veliko u buktanju nad bedemima. Pozdravio sam ga i verovao da će mi i tu dobro biti. Nađoh prijatelje. Iz teških starih kazamata izlazili su, o ovom čuh da je poginuo, o onom da je ranjen. Prvo sam otišao opet u zatvor, no brzo su me pustili. Mislili su da ću skoro umreti. Kašljucao sam i išao sam za kolima natovarenim vrelim svežim hlebovima. Bolesti su bile moji najlepši doživljaji. Oblačili su me u belo i metali me u prozor, a ljudi su zastajali i gledali me. O, šta sve nisu činili sa mnom. A i majke se sećam samo kao kroz san. Ona je bila mlada i lepa udovica. O, i meni je mnogo čega žao. Sećam se, sedela mi je na postelji i pevala mi pesme u kojima se jednako klalo i ubijalo, a sela su gorela. O, koliko sam zbog toga vriskao, sutradan bih bežao od kuće. Skrivao sam se ispod bedema, tamo među zelenim barama kraj kojih je trava bila žuta i gusta. Ležao sam dugo kraj njih i vadio žabe zelene šarene sa rumenim očima. Sećam se tih očiju, rumenih, žutih, tajanstvenih i kako sam ih dugo zagledao. One su mi drhtale na dlanu, a ja sam im ležeći u travi dugo, dugo gledao u oči rumen i žute. Sećam se zvonika. Crkve su naše u mom zavičaju prazne i prašne. Veliko staro zvono crkveno brujalo je nada mnom, a ja sam kao mali miš čučao na gredama i gledao u nezvereno oko sebe. Tuga me je rano našla.
Nikome nije pitao kud idem i nikome nije dočekivao kada sam se vraćao kući. Mati mi je bila vesela i lepuškasta udovica. Zimi sam skupljao smrznute tičice i skrivao ih, a leti sam tajno obilazio stare, nakrivljene plotove i hranio kučiće o kojima se niko brinuo nije. A subotom, kada bi zvona zabrujala, sakrio bih se nekud na zvoniku punom slepih miševa i dugo se molio Bogu. Sve to nije važno, jer je prošlo. Bolesti mi behu najlepši doživljaji. Ležao sam sav u čipkama, lakim kao perija, kroz prozore sam video golubove moje koje sam toliko voleo, premještao i kupao. Mati mi je morala vaditi stare adiđare, sve bisere njene i svilene vezove, ja bi ih sakupio i gomilao na grudima i ležao pod njima sav blažen, pa bih, smešeći se, prosipao iz jedne šake u drugu zlatne zmije, grivne pune rumena kamenja draga. I kad se setim da je to bilo davno, meni se to čini tako užasno. Putovali smo. Sećam se samo kola koja su jurila među žito i svoje male smeđe glave u koje su se vrzle tolike misli. Moja majka često i rado putovala, tada je uvek bila bleda. Oblačila me u svilu i navikla me na bele rukavice koje su mi noću silom skidali sa ruku. A i ona bi spavala u rukavicama. Namazala bi ruke nečim što je mirisalo kao ljubičice i spavala u rukavicama. Oh, ja sam sve video. Jednako smo putovali. Ona se oblačila u crno, a njene su sluškinje bile tako raskalašne. Sećam se, jednom sam od stida i straha plakao. Bled i neispavan, ja sam uplašeno gledao ljude oko sebe, stanice i vozove čađave i zadimljene. Ona se oblačila jednako u svoje mirisne svile crne i nosila me po kupatilima gde se šetala po mesečini i igrala po podu koji se sjao i svetlucao. Oko nas su bila noću crna i velika brda. Ona je najradije igrala sa vlaškim oficirima koji su mi donosili slatkiše. Vodili su me na jahanje i ja se sećam kako bih se uplašio kada bi negde zastali u šumi i susreli majku koja je išla pešici i glasno se smejala. Primetio sam da se taj kikot koji sam mrzeo ponavlja uvek kada bi se obuklo u tu crnu svilenu haljinu koja je bila jako tesna. Tada su mi oči po ceo dan bile pune prikrivenih suza. Sve mi to sad izgleda tako čudno i neverovatno. I uvek sam se uveče sećao na staru crkvu, kraj koje smo stanovali ležeći kraj majke, jer ja sam još uvek spavao sa njom, mada se ona tome jetko opirala. Često sam tiho suzio u mraku. Ona je rano u zoru odlazila nekud na kupanje. Više puta još polunaga, sedeći pred ogledalom, ona bi me karala što ne spavam, a ja već u detinjstvu nisam mogao da spavam. Zorom su šedrvani bili vrlo hladni, a ja sam sedeo kraj njih i čekao majku. I sad, posle tolikih godina, nema više ničega na svetu što bi me začudilo. U jednom zelenom paviljonu svirala je vojna muzika, a ona me vodila po gunguli žena i namirisanih oficira kroz koje sam ja veštački terao obruč. I sad, kada je mladost prošla i kada sve razume, mene često podilazi jeza od užasa. Čim bismo mi došli kući iz tuđine, zazvonila bi zvona. Činilo mi se da baš meni zvone. A nedeljom je bilo lepo. Sa zidova su se tada smešila lica uokvirena belim visokim jakama, a pod njima su se okretali u veselom žagoru grdni ženski šeširi što su me sećali na točkove okićene cvećem sa pokrhanih svatovskih kola. Moja je majka rado išla u svatove. Prvo je ustajao i govorio jedan gospodin u crno i sve nešto nejasno i dugo o Kosovo. Posle jedan mlad sveštenik čitao vetar. Pevačko društvo stisnuto kraj zida kikotalo se i gnječilo zaljubljeno. Poznanice moje majke su me vrebale, jedino me je protinica zvala otvoreno i jasno sa jednim osmehom. Posle je pevačko društvo pevalo sve nešto o Kara Mustafi, a ja sam stajao bled i sav u groznici od tih pesama. I uvek mi je na duši ostajao sve od te graje jedino zamor posle tih pesama. Stajao sam, slušao sam kako mi mati peva prvi glas. Protinica bi me pitala, smešeći se, što je ne dolazim i što tako retko izlazim iz kuće, i dodavala klimajući glavom prema mojoj majici raspevano, je lako je vama, u sopranu, dovica ste. O, ja sam sve čuo. Pesme te pritisle su me uza zid,
uzimale mi dah, a da sam znao šta činimo, gledao sam preneraženo stare ikone oko mene, neke ljude popadale sa nožem u ruci pred šančevima sa crvenim fesom na glavi i te stare ikone i slike pekle su mi oči kao da su me zraci što su se odbijali sa njinog tamnog zlata probadali. Te kad bi neko skočio na stolicu i vičući predlagao da se pozdravi patrijarh, a drugi počeli besno psovati, tek tada bih se trgao. Mati bi mi prilazila i mi bi odlazili kroz dvorišta gdje su nabijali burad. Sve je to davno prošlo i sve mi se čini tako smiješno. Zvona nad našom kućom zazvonila bi tamno i u njinoj reci plovila bi i crkva i ulice i sva okolina nekud u visinu. Ceo je svet tada bio tako lak. Sećam se. Moje bezbrojne tetke dolazile su i plakale. Videvši me često bolnog, pričale su mi o ocu i govorile da me pošalju u Beč da učim pa da bude ministar u Srbiji. A ja sam se sakrivao u polju iza grada, najradije na groblju gdje su kraj gustih kukuruza pasla stada i stajale grdne barutane. Tu bih ležao u travi kraj kakve derne klupe. Iza mene su šumeli vrbaci. Pred veče oni bi porumenili, ja bih ustao i začudio se. I jednog dana zaviše me u bunde koje su zaudarale na obore, napuniše mi prtlje grdnim belim hlebovima, džepove sa mustrama mojih tetaka kojima sam trebao da kupim razne krepove i delene i neke makaze za frizure i cipele neke sa dugmadima, smestiše me u mali voz, zaplakaše i izljubiše me. Pričali su mi da su mi i stričevi i otac tako odlazili. Voz je stenjao i peo se na brežuljke kraj Dunava. Bataljon se vukao celu noć kroz neka mokra polja i strnjike. Ljuljale su se male vatre od cigareta. Zastajalo se lagano. Desno i levo osjećali smo da se vuku kroz noć i polja mase. Artiljerija je lupetala, zveckala, psovala. Prolazilo se kroz neke bele prazne kuće. Izgažene bašte i nalazili smo svud samo krastavaca, mnogo krastavaca u vodi. Po nekim brežuljcima ležali smo u gomilama. Znali smo da se skupljamo sa svih strana. Padale su prve magle zornjače. U praskozor je hladno, dovukli smo se pod neki brežuljak i počeli se ukopavati. Ja nisam, bio sam neispavan, umoran od svega toga. Ukopavali smo se u nekom mokrom krompiru i došla je najzad lepa avgustovska zora. Iza nas, iz neke šumice, pevaše neko cele noći uz harmoniku nešto tužno, češki. Bilo je tiho i nemo u magli. Čak gore se rumeni oblaci igrali žmure nad nama. Polako je zemlja počela da biva sve rumenija. Tada, sinu, sevnu kao divlje lajanje iza nas. Pucali su nekoliko hvati nad glavama našim. Neko opsova i pade u jarak. Decken počeše dovikivati i sve se sahranjivalo u rov. Vukla se slama koju Bog zna gdje nađoše, a posle se čulo žvakanje i cerekanje iz jarkova, a topovi su nad nama presecali grozno. Poče duboko i potmulo. Kraj mene ležaše neki trgovački pomoćnik iz Bele crkve, dobro dete Radulović. Hoće Durchbruch, kaže on. Ja ćutim i saginjem glavu. Čujem iza mene onog što već mjesecima svako jutro čita san Majke Božija. Ja opet sagnu u glavu i počeh jesti hleb i posipati ga šećerom. Čujem kako iza nas viču kod topova zapovesti i brojeve i tiho i teško kašljem. Levo od nas vidim kako u nekom ubogom se ocetu izlaze ljudi na kraj sela. Vi u hub, prva od Rusa! Iza nas čujem kako neko šapuće, a onda tresnu zemlja visoko gore, a neki konji počeše da trče sa brega. Gore su oblaci i dalje igrali žmure i samo se čulo kao da teški natovareni vozovi puze po zraku. Rusi zasuše krompir šrapnelom i opet ništa. Daleko iza brega grozno šiju mašinke. Oko 10 sati dolazi vojnik, čita nam zapovest, opominju koni, grajec i kustoca. Vezujemo torbe. Nemojte zaboraviti šećer, čujem kako mi drug šapuće. Saginjemo se i vučemo kroz rovove prema selu. Topovi su poludeli. Gore na brežuljku trče neki sa motkama na ruci, zasuše ih, jedan se izvrte. Trčimo lagano kroz selo.
Pred kućama stajaho prljave žene i mnogo, mnogo odrpane prljave dece. Jedno dugo trčaše kraj nas i moljakaše me, ali šta ne znam. Jevrejče, lepo, crmpurasto. Kod posljednjih kuća, u jednom šljivaku, treperilo je lišće na kiši tanadi. Ulazili smo sve dublje u rovove. Sede ranjenici, krvavi, prljavi, drhte, hladno im je. Jedan mrtvac po trbuški u lokvama krvi. Svukli su ga svega golog. Vidite, jesam li vam kazao da trbuh čuvate, kaže mi prijatelj. U gudurama sede, leže, pucaju. Na drugom brežuljku preku magli dima i zemlje koja se prašila i kovitlala vide se ruske žice. Iz jedne rupe ironično mi viče neko mađarski psuje strašno gadno. Desno od nas izlaze kao mravi iz rovova rojevi 33. puka i jure u groznoj dreci, vikanju, jaukanju. Provlačimo se među trnovitim žicama. Neko nam nemački psuje majku i naziva nas psima. Iskočih. Sav zrak oko mene drhtaše kao da je bio pun tanadi. Padoh u neku raž. Zemlja se kovitlala i prskala predamnom u vis. Ja trčim kao lud. Sjuri smo se u neke bare. Neko pade kraj mene u glibi, ja čuh kako šapuće. Eto, to je zlota lipa. U travi predamnom leže neke cokule. Desno od mene vidim mrtvace iskežene sa nogama smišno zgrčenim i tvrdim, čudno tvrdim kolenima. Gore pred nama skaču grdni Rusi u žutoj mantiji, smešni su i gojni. Trče u šumu. Opet lego smo. Levo od nas gorelo je selo strašnim dimom koji nije mogao da se digne sa zemlje. Trčimo opet. U šumi se grozno klalo, baš pred nama. Dotrčavali su ljudi zadihani, strašni, hoće da beže. Mi se ukopava smo baš pred šumom. Ležim i dišem, dišem brzo. Iz nosa mi lagano curi krv. Pi, fš, zastane tane kraj moje glave u zemlji. Sve tako zamršeno. Pucaju sa desna i sa leva. Stiskam obraz na zemlju i dišem, dišem. Tresem se od tog disanja. Posle se opet dizalo i nadiralo u te guste šume. Ja sam svud spavao, ali zore su me budile. Ali zore, zore su divne. Šume zlatne, mlade, dobre moje galicijske šume. Lagano smo kroz šume prilazili pod Kajmenu. U rovovima ruskim beše puno obojaka i košulja krvavih, iskrhanih pušaka, mrtvaca grozan darmar. Moji ljudi koji su još pred 2-3 dana pevali, ležali su pred tim rovovima sa razlupanim čelom. Ljudi vašljivi, neumiveni, slabušni, žuti, smradni, neki još živi sa blesavim pogledom izdišući. Jedan među nama spazio je brata gde leži među njima, tresnuo se i drekao kadno. Bataljon je gazio i trapao sve dalje kroz šume. U to doba se igrao tango, a mi, Banaćani, nosili smo svilene čarape. Da, nije više đački život kao nekada u Heidelbergu, ne, bilo nas je svakojakih. Dani su prolazili, učio sam. Sedeo sam najviše tamo gde se govorilo o pokretima čitavih slojeva bednih i oduševljenih, to sam voleo. Tu rumenu krv prosutu po ulicama. Sedeli smo ja i nekoliko Poljaka i Čivuta i slušali smo istoriju ruske duše. Ona je dolazila kao grdna magla sa istoka. I znao sam da mora doći neka grdna oluja koja će razneti taj učmao život bez srži i bez bola. Knjige, čitava brda od knjiga ležala su koje kuda po sobi. Napolju je bilo kobno proleće o kojem još niko nije slutio šta donosi. A mi smo nosili svilene čarape i cijele dane provodili po ulici i kafanama. Hteli smo da spasemo svet, mi, slovenski đaci. Ko zna, možda će jednom sve nestati u umetnosti koja neće reći ni šta hoće, ni šta znači ono što kaže. Možda će nestati govor i pisanje i određivanje, da je ovo smrt, ovo ljubav, ovo proleće, ovo muzika, ko zna. Ah, sećam se. Tada sam se u pismima potpisivao siromah Jorik, a Marka mi je po ceo dan išla po komšilucima i pitala šta je to Jorik. E, tako se živelo pre rata. Ah, bio sam mlad, imao sam tako lepa, vitka, bela krila i pleća. Radulović mi je doneo dvopeka. Dirali smo neke prljave žene i kupovali smo svud čokolade. Iz Zlogova smo doneli pune torbe jela.
Na trgu je bilo nekoliko obešenih Rusina. Na glavnom putu smo dobili tri teške granate, bilo je već dosta mrtvih, navikli smo se. Šume su bile sve lepše, zlatne, crvene, mlade šume. Neka tuga mi je bila pala na grudi. Noću su me lomile tihe neke groznice, kašljucao sam i išao poguren dalje, nisu me više tukli. A šume, crvene, mlade i uvele sa toplom, slatkom maglom čuvahu nas, sahranjivahu nas i sipahu tu svoju maglu u dušu, našu zanavek za ceo život. Pak, pak, čuju se tanat po drveću. Natakli smo noževe, bilo je predpodne. Niko nije imao pojma gde su Rusi i kuda idemo. Gustiži šiprag nas je izgrebao. Izišli smo iz šume. Pođo smo kroz neke stranjike na brežuljak. Nekolicina nas je išla pred ostalima. Kad izađo smo, puče dolina pred nama. Odjednom tresnu i desno i levo oko nas. Zasume zemlje i ja se izvrtoh u neke leje krompira. Zario sam lice u zemlju i disao, disao. Strašno iza nas kreštala šuma i tresla se pod pljuskom šrapnela. Kraj mene je ukao jedan i zapevao, podigao glavu. Iza uveta mu je bila glava sva u krvi, žvakao je krv, gušio se. Ispravio se i sedeo je, zapevao i spominjao je ženu i decu, zvao me po imenu i gledao u mene, samo je u mene gledao. Zario sam glavu u zemlju i ćutao. Sunce je peklo. Oko mene su trčali i vikali, zaspao sam. Napadao me je taj san uvek čim bih legao. Probudio sam se. Magla, večernja magla padala je opet na nas. Iza šume projuriše dva automobila. Tiho smo se dizali. Silazili smo jedan po jedan natrag u šumu. A kad pade mrak, poče smo ići opet kroz šumu. Pušilo se i smejalo. Moj roj je tiho pevušio. Bio sam i na to navikao. Opet smo išli, išli. Kraj baterija koje su se nameštale kraj mokrih, strašnih, mračnih šuma. Treći dan je padala kiša. Ruski rov na bregu sav zakisao, bio i izumro. Mora da su išli negde nazad, u podzemne rovove. Šume se pušile pune oblaka. Mi smo već treći dan ležali u jarku tesno, jedan preko drugog. U najgoroj vatri tu smo se ukopali. Groznice su me tresle. Toga dana je neki somborski uča prebegao, pa su me gurali pesnicom u grudi i ćušili me. Mutnim sam očima gledao oko sebe, po ceo dan pevušio i zviždukao i opet se čulo kako pričaju o svečarima i pečenju, o tučama u birtu, o ženama i kako čitaju san majke Božije. Tri Slovaka se po ceo dan mučila da nas već iskuvaju nešto. Pokrili smo se gore šatorskim krilima, ali je prokišnjavalo, curilo. Sedeli smo, ležalo se u blatu. Ne, teško je bilo i ono vijanje po Sremu i popaljenoj Posavini. Gadno je bilo i tamo kraj Rače u vodi, uvek ćutke, psovke, ali ovo bilo ludilo u moru blata. Sve mokro, sve kiša, kuće neke razrušene, voda što smo je pili bila je blatna, hleb je bio pun blata. U blatu pred nama ležao je cijelu noć, tek sad smo ga primijetili. Uvukoše ga u rov. Ležao je tvrd, prljav, zaudarao je sav. U desnom džepu imao je hleba, u levom 13 forinti i 26 krajcara. Trebalo je pisati kartu, znalo se otkuda je, zvao se Lalić. Većina je predlagala da se novac ne predaje oficiru, nego da se zadrži i popije. Kažu da može, on bi sam tako naredio. Voleo je da časti. Posle podne počeše opet topovi. U oblacima žute zemlje i prašine što je prskalo u vis nestao je ruski rov. Izađo smo polako iz jarka i poče smo trčati. Većina je išla mirno, lagano, niko nije imao snage više da trči. Mirno se išlo. Čuo se jauk, okolo trešti zemlja prska po kojoj se izvrne dreči. Išao sam te turajući se po teretom groznica me tresla. Osjećam da kraj mene ide neko. Oboje smo bili iznemogli. Zemlja je prskala, treskala uvis. Video sam žute mantije Rusa koji su iskakali iz rovova. Žice i zemlja pred njihovim rovom kovitlale se u dobovanju topova. Stigog do žica. Jedan se prevrte predamnom, privijaše se i skakutaše. Tane ga je prozujalo od glave do pete. Hajdete, kaže Radulović i diže se. Kraj nas trče neki. Ja vidim da mi iz nosa curi krv na grudi.
Kraj nas trče neki držeći jašove pred čelom. Skaču u rov, viču grozno, idu, urlajući grozno, na nož, nisam legao, išao sam lagano. Sad će da me ubiju. Sigurno će me jedan od tih velikih, žutih, debelih Rusa, kao što ludi, skaču predo mnom ubiti. Krv mi je sve jače loptila iz nosa, ja legoh. Rezerva se valjala preko mene u rov. Svud su ležali iskeženi ljudi, u blatu. Ne znam što je svaki ranjenik pola svučen i tako vičuh, tako izdržljivo viču, ležao sam tako bez snage. Ležao sam na kolima i video sam samo pogurena leđa onog što je terao i jednako bodrio kljusaca. Prr, prr. Kola se jedva vukla u blatu. On se često okreto i žmirko ispod šubare. Još je neko ležao kraj mene. Prolazili smo kraj pustih sela. Nekoliko jadnih, grozno sirotih, odrpanih čivuta. Lepe ruske crkve, mokre šume što se puše, blato, grdno more blata. Psi trčkaraju po selima. Psi i jadne, prljave, izgažene čivutke. Devojčice od 12 godina, od 10 godina nude se. Svud kola, jadni konji, beskreni blatni putevi. Po ulicama leže ranjenici. Posle podne su došli po nas automobili, a sunce mlako, dobro sunce lilo je po kućama i putevima. Legao sam na neko ćebe, kašalj me je tresao, na prljavoj maramici moje ostale su posle kašlja rumene kapi moje krvi, pa i tu sam zaspao. Stali smo u nekom dvorištu. Neki fenjeri su se ljuljali oko nas i jednog po jednog dizali nas unosili, a ujutru nas žute i polumrtve uvedoše u kupatilo, na druga vrata izađo smo puni smeha. Priđoh prozoru i videh ispod mene belu varošicu punu potoka i mlinova. U zelenoj kabanici sa kapom bez brane ja sam se kao čudna senka smiješeći vukao kraj potoka u kojima su pevale vodenice. O, pevale su meni. Znale su otkuda dolazim, a imao sam osmeh na licu. Kako su bili uzani sokaci. Stare žene gledale nas tužno i žalosno, a sunce? Oh, to mlako sunce, ja ga nikad zaboraviti neću. Na mojim rukama drhtalo je nešto toplo i strasno. Oh, život, mlad život, igrao je tako vešto bilijara u nepoznatoj kafani toga grada, a ne ja. Ko si ti? Ko si ti sa toplim žutim očima u večernjoj magli? Zar nisam još toliko bolestan i nežan da te dodirnem? Kako je tvoj poljski govor mutan i nežan? Što si tako dobra prema meni, da to nije tvoj zanat? Zašto me gledaš tako milo? Tvoja bluza pada mi na glavu što gore i muči, groznice me tresu. Ko si ti divna, lepa, strasna među ogledalima i čašicama u sumraku kafane? Ah ne, ja neću tebe. Tamo napolje hoću da izađeš, gledaj. Jesi li vidjela one bunare? Ah da čuješ kako ljupko romore, kako nežno pljuskaju. Meni je čisto žao što nisam umro, ali to čini jesen. To mlako sunce što teče po kućama belim i čistim. Šta hoće one šume od mene? Eno, tamo iza brda one me zovu, one se veselo smeju sa mnom. Zašto ja tako nežno diram zidove? Kuda idem? Ja nikog nemam u ovom gradu, ja ne znam puta. Ko me voli? Zašto me gledaju tako ovi stari ljudi? Ble, slatkiši, hajde tu. Devojčice sede sa malovaroškom elegancijom nasmeštene. Moji se prsti spotiču. Nožići mali, srebrni, zar se stidite mojih ruku? Ah da, one su zarasle u blato koje ne silazi, a nokti krivi, isprepucani vas plaše. A cure malo olake, malo pokvarene, cure kikotale se, ja sam se smiješio. Oh, šta ja znam, šta da mislim o svemu tome? Igrala se zemlja, što da se ne igramo? Igrala se jesen sa mnom, hajde da poigramo. Izabrah jednu, tuću, ko mi se smeje? Ona se zvala Lucija. Smejala se mnogo svačemu, imala je malo izderane rukavice. I ja poček da je molim smiješno i dobroćudno. Zaboravih požud i gledah samo ta topla, unapred sam osjećao topla usta. Drugarice njene pune smeha ostaviše na same. Išli smo kraj vodenica, bojala se da je neko ne vidi. Da nisam vidjela vaš znak da ste akademac, ne bih vam dopustila da me pratite. Vi mislite da sam ja pokvarena? Oh, šta sam ja mislio.
Bio sam pun smeha. Jedila se samo što sam bolestan, mislila je da sam ranjen. Nije joj se sviđalo što sam tako divlji, rekla je da se kod nje finoća može više postići. Uveče, sećam se, beše čudno nebo. Jesenje nebo uvek čudno. Našao sam je pred bolnicom, čekala me je. Drhćući mi rukama vadila ključ i pokazivala mi ga, a mogla je do ponoći da izostane. Pošli smo ulicama gdje je vejalo rumeno lišće. Pitala me da li Srbi imaju crkve i štipala me od strasti. Želela je da se vozi, stari jedan fijaker primio nas je. Ona mi leže na grudi, rasplete kosu, tako plava kosa umiljata bez onog teškog opojnog mirisa crnih kosa u mraku. Oko nas se vijugali fenjeri. Pod žutim, zlatnim šumama, po brijegu ljuljala se i batrgala kola, nebo je bilo puno zvijezda. Negde daleko, tada na jugu, molile su se stare žene za mene, a negde daleko na severu ležali su moji ljudi prljavi, vašljivi, gladni, u blatu, drhteći od zime i potmulo čekali gdje će granata da se sruši. Das Hundersgmint, kako su nazvali. Mi smo stigli pod šume i pođo smo pešice. Ona se uplašena stiskala uz mene. Tu su nedavno neki vojnici zaklali neku devojku. Zašli smo u šumu crnu sa rumenim vrhovima. Lišće je padalo na nas, a mesečina rumena lila među drvećim i dovodila do suza, do nežnosti bolne. Ljubio sam je, kao da nikog nemam svoga na svetu, celom osim nje. Ona je sva luda i izmučena, dišući teško šaputala gorko kako je sve gadno, kako je svi mame, a kako su svi hulje. Mati je po ceo dan muči, ona hoće ipak da ostane poštena. Varošica je gorela dole u rumenoj mesečini, a pruska granica sa svojim belim kamenjem kružila je oko nas. Njeno belo rublje bilo je namirisano. Ta naivna pažnja, to spremanje unapred dirnu mi, ja ju to rekoh. Ona se uvrijedila. U mraku sam malo samo video njenu glavu, ali su njene ruke bile neizmjerno mile. Samo se bojala misliću o njoj zlo. Daleko oko nas belela se varošica sa kućicama belim i malim kao igračke za decu. Odjedanput ona tiho ciknu, jedna ptica prnu i lupi se o stablo. Ona jeknu bolno i pogleda za njom u šumu. U mesečini je bila grozno bleda i lepa. Dole u gradiću svirala je vojna glazba. Kome je ovo pišem? Mladićima, možda mom sinu, bledom i napaćenom. A oko mene kulja velika ludorija rata, sve se lomi predavnom i ja smješeći se gledam te rulje i idem od grada do grada. Rulje pustih žena, rulje hulja trgovaca, rulje radnika, rulje bolesnih i rulje mrtvih. Grdne gradove, šume, polja, tamne, hladne stanice, decu i žene. Pijenu hrpu onih koji se sad bogate, sve ja to vidim i gledam sa osmehom. Niti sam čiji, niti imam koga, ni brata, ni sluge, ni gospodara. Gledam tihe, plave, mokre, proletnje ulice. Vitke, rumene mostove u zalasku sunca kada ih najviše volim i kud uvek idem. Oni me vide uvek večno vedrog, nekad retko umornog, skoro uvek nasmešenog, ničijeg. Ni vere, ni mira, ni kućišta, nikad ničega. Ja pričam to tihim i mokrim proletnjim ulicama, po vodama i gradovima žutim od jesenjeg sjaja o njoj vitkoj, bledoj, čistoj, maglovitoj o njoj, o mladosti. Ko zna kud i zašto me vodi, ja idem za njom. Njoj krvave šumarke, njoj mrtvace, njoj naša groblja, njoj moje zdravlje, njoj se klanjam. Pred njom klečim jedinom dobrom i večnom. I moja ljubav promišljena i ironična već davno nije bučna. Ah, sve je to tako smiješno. Nemoćan sam, tužan, zamišljen. Ne daje mi se da živim. I ja sam se borio na PNF. U vizijama belim i ja sam išao poguren za carem preko berezinskih santi. U vizijama ludim ležao sam i ja do nogu Neronovih kada je Rim gore u moru žara i Popea sa vitkim strukom prolazila i kikotala se prijatelju koji se u zapenušanim ustima vikao ime Omira i pevao more u zalasku sunčevom. Sedeo sam i ja sa ribarima i vukao se po pristaništima gdje se devojke nude tako jeftino i zaostao od sviju i ja sam do kolena gacao po blatu i snijegu kraj železničkih koloseka kroz mrke šume brez cvrkuta jedne ptice.
Na šarenim lađama sa ribarima sa Hiosa ja sam se tiho kupao u zori koja je suzno dolazila i imala usta mirisna i jasna. U tamnim mećevama ja sam u vizijama sedeo nad Kamčatkom i gledao kako se tromo krše bregovi, grme i tresu u hrpama kao hiljade kosture i gomile ćelevih lobanja. Dušo mi je prošao lakomisleni Balzak sa razbarušenom kosom i prohujao general Bolivar, krvavi i mlada. Noću sam se vraćao kući i video decu po šestoro na jednom krevetu, u ritama po podovima vlažnim. Ležao sam u večeru maglovitom od jorgovana u zagrljaju jedne žene sa očima zamagljenim, gledajući mora iza splićanskog groblja. I tako sam se oslobodio i odrodio od svega. I ništa me više ne vezuje ni za dobro, ni za zlo. I tako sam se oslobodio svega. Ja držim moj mali život sav potrešen i uplašen u rukama, čudeći mu se kao što drži crni evnuh prsten sultanije u rukama dok se ona kupa. On je u mojim rukama, a nije moj. I sve što je oko mene moje je i nije moje. Umoran sam, zadovoljan, zamišljen, smiješim se. I moje oči uprte u prsten ispituju i ne priznaju ništa. Ne boje se nikog i ničeg i praštaju i zatvaraju se tiho, neprimetno. Mi nosimo u njemu proleće i ne idemo kao Florentinci iza grada u polje da ga slavimo. Šta je nama ubiti 3 miliona ljudi? Mi smo slobodni i znamo da je nebo svud na svetu isto i plavo. Oh, tako. Došla je smrt još jednom kao nekad davno, ali će iza nje doći sloboda. Bićemo slobodni i smiješni. Znaćemo da je nebo svud lepo i da ništa ne može i ne zna da nas zadrži. Sve je propalo, ali će se to urlikom raširiti od jednog okeana do drugog. Zamišljena i bleda lica. Sva ta lica, sve te gorke, muške, umorne glave kada se budu vratile sa krvavih nepreglednih granica. Biće željne onog što je do sad smelo samo bilje i šume i oblaci. Naučili smo da pijemo život dubljeno ikad od kada svet postoji. Ništa nema smisla. Sve je propalo u ove 3 godine. Strahovito, uplašeno, pažljivo, ja gledam u njima život i držim ga rukama koje drhte i gledam oko sebe šume i puteve i nebo. U zoru sam stizao kući. Stoji breg zelen, široko bilo iza njega, a sunce tu miriše na šumu gde sam ja igrao jedne tople noći na mesečini gde sam slušao pijan zdravice krojačke omladine i gospođica, tiho, usamljeno šaputanje. Smešni rovovi što su trebali da se brane od bele crkve do srbijanaca, koji nisu došli, zevaju i spavaju i sunčaju se. Tu počinje da pada na mene neka bogata banatska tuga, meka i dobra, kao beo banatski božićni hleb. Tuga plodna, tuga berbanska, tuga kosidbe. U zanosu ja vidim zelene guštere što spavaju po putu i oni mi napune oči suzama. Suze koje raspinju kao široko polje puno ivanjskog cveća. Tada, u magli, već izlazi pred mene moja stara kuća da me dočeka. Ja ućutim, moj glas se jedva čuje i ja izlazim iz voza pogrbljen i umoran. Zvoni. Ah, uvek kad se vraćaš kući, zvoni. Dočekuju me i plaču. Mati mi umire. Odvode me u kuću nepoznatu. Ne daju majici. Tetke me grle i plaču. Sunce je pred noć zasulo živo i ja sam se umirio i ničega mi nije tako žao kao sebe samog. Kad prne po koja prepelica ja se setim zemlje. Polegnem u sprženu travu i ćutim. Čekam veče. Neće da me vode majici. Mesečine mokre, svetla čela dolaze i ležu po bunarima. Srce prne, usedne kakvu zvezdu što proleće padajući i strmoglavi se dole. Padne pred nas, dižemo ga i gledamo ga, ono se smiješi. Oko nas u blizini teče voda. Zapevamo glasno. Primetimo iznenada kakvo mračno drvo i opet sve ućuti. Ležemo i uzimamo noć punu zvezda na grudi, srce ne kuca više, kucaju uspomene. Blage, umorne ruke mrse se sa travom i među prstima navire zemlja što ima dah pust i beskrajno pun tame.
Negde iza kuća zvekne srp i navru suze. Zar nigde stanka? Sa jablanova padališća još nije jesen. Pa ipak ona je već stigla u kukuruze. U kukuruze iza kuća gdje će moje tetke izići da ih dočekaju. Oni nikad ne odstupaju, oni će doći. Njeni su oficiri mladi i lepi. Svi su njeni oficiri mladi i lepi. Sve je već spremno. Pevačko društvo i litija će izići pred njih. Doći će u moju kuću. Staro srebrno posuđe je spremno, oni će doći. Kroz kukuruze noću stiže jesen. Niko je ne vidi, još samo u zori ostaje od nje rosa. A daleko iza bagrenja, negde daleko čak gde su polja mrka i sjajna kao bakar, stoji jedno usamljeno drvo na vidiku, stoji već godinama, gleda mene i dimnjake moje kuće. Srce ćuti, a kucaju uspomene. Tetke mi pričaju. Ja vidim zavejane mađarske i nemačke gradove, osvetljene prozore cincarskih kuća gdje su ih rado primali. Živelo se uvek u tuđini. Selili smo se. A grudobolni smo umirali kod kuće u zavičaju. Sneg veje. Pusti sokaci, crni, poderani kaputi. Tambure svetlucaju pod pazuhom, a pesma tek jekne pod kojim nakrivljenim pijanim fenjerom. Ah, ne može biti da je sva ta grdna tuga samo iluzija, lepa kao čast. Zatrese se kolo. Napolju pada snega, unutra crne oči gore kao žar. Ah, taj žar je neprolazan. Neprolazan kao miris ovih ravnica što već vide jesen kako se noću dovlači kroz kukuruze, a jutrom odlazi po rosi. Bolnim, gorkim osmehom ja ih gledam sve. Sebe, pogurenog, izmučenog kako kašljucam i onog što je negde u Odesi i možda je već među njima, pa i onog što je polupijan i polazi na jedan od najstrašnijih položaja na Kaporetu, pa i onog što je pun kolajni sedeo pred šumom i mislio možda na mene i poginuo u jednom jedinom vihoru granata. Napolju veje sneg, svud se rulje jure, tumaraju. Eno, kao stoka nadiru prema Horodinki, ginu kao stoka. Eno ih gde se među sobom kolju urne besu šuma i blata u agoniji krvavih ruku i misli. Milioni se spremaju pod svojim varošima gde je more visokih vavilonskih kula, gde je bura od čelika i grmljavine gvožđa kraj beskrajnih luka punih brodova. A grdna sloboda stoji i gleda u okean bez smisla, bez istine i ne vidi ni svoju senku na nebu. Samo tamo gde sjaje prozori na makedonskom suncu, gde svud viri sirotinja, tamo se ori pesma. Sve posljednji, sve šesti, a tamo je petoro braće. Više nema, jeli? Jok, nema, odseče kratko. Pa i ti ćeš da propadneš, bre. I ja. Pa imaš li majku, bre? Jok, nemam. A doma? Jok, brate, izgoreo. A dece? Ne znam. A oca? Poginuo. Veje snijeg i opet igraju kolo. Šta gledaju ti ljudi? Šta gledaju ti smiješni ljudi, Englezi, Francuzi, Amerikanci, Crnci? Puštajte ih, neka traju. Božić je danas bitoljski, kuće razrušene. Pustite ih, nek pevaju, posljednji su. Veje snijeg. Iz šume sa černe dolazi Božić, plače kao majka, lišće treperi kao kandilo, tiho nadgrobno pojanje i crveno vino po kućama. Pod granama punim snijega, tišine i Božića, oni bez doma, bez dece, krvavi, ponositi, posljednji. Trebali su doći, moje ih tetke čekaju, a tamo gdje ih vidim kada se trgnem, ja vidim samo mrka polja kao bakar, zasute rovove, prazne i obrasle travom kao grobovi i kukuruze kroz koje dolazi jesen, mada je niko u gradu još ne vidi. Pustili su me njoj kada je izdisala. Beše izgubila više zuba i ta usta me ispuniše nekom strašnom pritaljenom grozom. Oko nas beše puno baba i tetaka mojih koje su jednako govorile o bolesnima i mrtvacima. Po sobi su razdastrali čaršafe natopljene vodom i sirćetom. Njene noge su virile ispod svilenog jorgana.
Više puta se osmihnula i rekla tiho moje ime, molila me da legnem i da se odmorim od puta. Pričala mi je kako je bila mnogo sama u posljednje doba i kako su je strašno vozili i gurali na železnici posljednji put kada je putovala. Kako su je krali za vrijeme bolesti i kako je u posljednje vrijeme željela da umre. I kao da je to nešto obično, govorila je šta imam da činim poslije njene smrti. Morao sam potražiti njenu sliku na kojoj je bila naslikana od 18 godina. O toj slici mučeći se dugo pričala i molila me da je držim uvek na mom stolu. I tok što sam pred zoru legao, probudio me vrisak i zapevanje žena. Umrla je i nije dala da me bude. Stare žene su zadizale suknje i trčale po dvorištu, plakale, skakale. Jedna je pala kraj postelje i naricala. I to naricanje je prodiralo kao i zavijanje uplašenih pasa sa dvorišta kroz sva vrata i sve zidove. I tek što svanu videh kako žurno trče neke žene po kući, toče vino i piju rakiju. Nepoznati neki starci prilazili su mi i tražili od mene ključeve. I dok sam sav težak i podbol lutao po kući, osjetio sam kao na zapovesti iz mrtvačke sobe da je sve bilo spremno. To me je ispunilo ludim užasom. Stajao sam kraj prozora, zagledan u mutne krovove, u zid crkve velike i prazne, istresao sam se. I dok sam, držeći se za glavu, gledao kroz zavesu kako je golu dižu i kupaju svu žutu, pocrnelu i sasušenu, a pritom toče i piju rakiju, počeo me hvatati neki suludi strah. Došao je prota. Čitao je molitve, jednako gladio brke, odlazio u kut i tražio sud za pljuvanje. Moje oči malaksaše sasvim. Sakrio sam se u jednu sobu gdje beše puno malenih svilih nekih jastučića upletenih u stare vezove i šare i to zlatno, svileno, malo šarenilo toliko me dirnu da sam iznemogao pao. Došli su da me zovu jer me je prota tražio. Govorio mi je o majici, a posle nenadno počeo da govori latinski, nasmejao se i spominjao slepačku Karlovačku akademiju. Sedeo je i jednako podizao prst i ponavljao quosque tandem abutere. A naricanje se jednako orilo iz svih soba i svih zidova o jao. O da ustaneš, o da vidiš tvog lepog jedinca, jao. A mene su prepadale muke. To naricanje me teralo iz kuće. Tad iznenada načuh na stepenicama da neko hoće mrtvo telo da probode iglom kroz srce. U meni nešto zviznu, kao bič, okretoh se i jurnuh u sobu. Gledao sam samo neke babe na stolicama kako su se krstile, sedele sa svećom u ruci i ponavljale i u slatka, kao trebalo bi pitati strinu. Kad sam jurnuo na vrat, one se uplašeno podigoše. Tad moja ruka neštedice pade sa besnim urlikom na prvu glavu na domaku, soba se ispuni strašnim ciktanjem, stolice popadoša babe jurnuše zapevajući strašno na vrata. One su plakale, vikale, krstile se, trčale, ali ceo dan dok je mrtvo telo ležalo prostrto, mene morio neki lud gnev i gađenje. Pogreb je bio sutradan. Kiša je bila pala pa smo išli po glibu. Deca sa čiracima vičući, a popovi po nečistoj kaldrmi. Išao bih bio rado tako bez prestanka po glibu pognute glave. Osjetio sam kako je sve strašno. Groblje je bilo daleko iza grada, tamo gdje behu barutane, grdne rupe đubrenjaka i crepane. Visoko na humci pod jablanovima beše naša grobnica. Vodili su me desno i levo po groblju. Sanduk se teško nosio. Dva, tri puta se činilo da će da ga ispuste. Tada su svi vikali. Groblje beše puno sveta što se rasu svako svome grobu pa plakaše i naricaše. Sjećam se, zaustavljali su me kraj reke. Sa jedne grane curila je kišnica kap po kap na moje ruke. Pomislio sam da se odmaknem, ali sam ostao tako i zagledao se u te kaplje. Pevačko društvo se zahori i miris tamjana me obasu. Videh protu gde očima okrete i poče govoriti o majici. Dugo je govorio. Neko me je gurao sa leva i kad su kapljice jedna za drugom teško lagano padale u moju kosu. Prota je podizao ruke, a tetke su mi glasno jaukale.
Tada se diže kraj mene jedan gospodin u crnom i poče govoriti, tetka mi se naže na duvo i šapnu mi vidiš čedo, to je gospon predsednik. On je spominjao dobrotvorku saborne crkve, neku dvokatnicu u Aradu koju je ostavila mesnoj crkvenoj opštini. Kidao je rečenice, disao teško i mucao. Dva mala đaha stajahu pred njim, oni su tajno štipali i gurali čiracima. Odjednom gospodin podiže glas, možemo reći da je naša crkva i neću da kažem samo crkva, nego i naše škole su njena... Njegove se oči uplašeno raširiš, on zape u govoru, trže se i poče gurkati jednog do sebe šapućući. Joco, joco, vi habmans das, umgotes vilen, zadužbina, da, zadužbina, možemo reći. Laka joj crna zemlja, dodade hitro. Odahnu teško i izgubi se u gomili. Počeše padati grude po sanduku koga su spuštali. Jedna od mojih tetaka pade preko sanduka vrišteći, očajno. A posle smo se vratili. Stolovi su bili puni nakita od šarenog papira. Zagledao sam se u jedan lep starinski ćilim i ne skidoh očiju sa njega. Prota me preko stola jednako tešio, a kraj mene opazih iznenada jednu lepu ženu koju nisam mogao da poznam. Ona mi je dodavala čašice sa vinom i pitala me da li sam umoran i da li bih prilegao. I ne mogavši setiti je se pitao sam tetku koja je ona se nasmija, zaboravio si macu. Najlepša devojka, nema baš bog zna šta, ali kad ti ja provodadžiram nećeš se kajati. Dušo moja, uzdahnu ona i pogleda u devojku što sva porumeni. Popovi su dugo sedeli i govorili o pokojnici. Na stolu su gorele teške, mirisne, mrtvačke sveće. Maca je pisala posmrtnice. Ona je bila vrlo lepa, zdrava, kako rekoše tetke. Uostalom ja, iako ga ima, retko primetim na ženama šta ružno. Njene oči i silna crna kosa, ramena i vrat u kojem su se krile plave modre vene setiše me na neki harem u romanu jednom, a ja često čitam romane. Uostalom, svi smo mi govorili o romanima. Pa i ona me baš malo prepitala o nekom romanu i rekla, ah, molim vas, to sve ne vredi ništa. 3 godine je vuče za nos, a posle pušta da se davi, a ovamo je naziva kanarinkom. U njenoj lepoti beše nečeg teškog. Crnina na njoj nije mogla meko da joj obgrli stas, nego ležaše na kolenima njenim kao ćilimovi teško po posteljama, ćilimovi sa šarama koje sam toliko voleo. Osjetio sam miris mrtvačkih sveća i odjednom mi se zgadilo jelo i ja odgurnem tanjir. Treba da se oženite, reče mi prota, bez žene i dece niste pravi čovek. Tetke mi udariše u smeh i plači digoše graju vičući na glas macu, macu. Priđoše mi, ljubljahu me i milovahu po kosi. A tanjiri su zveckali i svaki čas je tek čulo, ej, gde je da ustane, evo došao je. Sve joj je želja bila da ga vidi, gle, ona ode. Ode, dodade prota, zverajući u sveće koje su bile sve žuće i mirisnije. Miris mrtvaca bio je ostao na stolu, u jelu, samo ga u vinu ne beše. Kada me bledog i pogurenog odvedoše u sobu da spavam, dugo su me ljubile i smejale se da bi me razveselile, ali sve to nije išlo od srca. Moj hladan pogled i tuđinski osmeh mutan i zajedljiv plašili su te stare žene. Kraj postelje sam našao neke stare izbledele spomenice i karti iz kupatila na kojima se ona nekad potpisivala tvoja dunda. Neke slike Karlsbada, oficira, diletantskih zabava i jednu vrlo staru ružu. Iza založene peći sakrio se miris mrtvaca i neki težak miris cveća i vrebali su da me zagrale. A iza zavese stajaše moja stara tetka, ona se mučila da me sagleda kroz zavese, činilo joj se da ne dišem. Ja znam da ona mišljaše u sebi kao i da nije naše dete, šta se taj morao napatiti, ne jesti, gde je taj sve morao spavati pa da se ovako satari, bledje i kašlje. Sve kažu goji se, ma kažem ja, sve to trulo, Bože me prosti, kao da je od voska, kao one lutke u panorami, pravo kaže jeca. A posle su me opet prolazili dani. Ustajao sam u podne. Jesen otopli još jednom i sunce granu.
Svaki dan sam izlazio na groblje, tamo sam se u detinjstvu najradije igrao. Ponegde je pao po jedan crep, ponegde je pao plot, a bilo je još dosta golubova. Otvarao sam vrata što su vodila kroz portu, u koje je visoka žuta travuljina bila puna kokošaka i pasa koji su se tu kupili. Prolazio sam kraj male škole gde se čula vesela deca koja pevaju i kraj drvara što se nizahu sve do groblja. Sve su te drvare bile u rukama mojih tetaka. Žuta voda, u njoj stajahu mirno crni šlepovi na vetru što je po obalama vijao pesak i perije. Drva su puckarala na vetru, a ja bih dugo sedeo pred vratima naše grobnice. Kroz pozlaćene rešetke video sam kite bosiljka na zidu, drvene krstove i slike mojih mnogih pomrlih baba. Debele i slabe žene gledale su i popovi sa lukavim licem, kakva imaju slike pokojnika kada je sunčani dan, i puno graničarskih oficira. O svemu tome nisam mislio. Dolazio sam i sedeo tu po sate. Pošto me niko nije čekao, sedeo sam tako izgubljen, dugo. Ali kad se vraćah po mračnim ulicama, vrebali su me i vodili u svoje kuće. Tetke behu odlučile da me ožene i oženiše me. Svi su znali da me treba oženiti i oženiše me. O meni se isto tako mnogo rešavalo kao i o svemu drugom i o ratu. Bilo ih je koji se podsmevahu mome žutom licu, ali su devojke govorile da sam lep. Kako su me videle nekoliko puta u šetnji sa čivutkama, odlučile su da treba da me što pre povrate. Prvo su me vrebali popovi. Oni su me odvodili svojim kućama u kojima su postelje bile široke, a u prozorima se crvenele ćupe pune višanja i trešanja. Oni su mi govorili tiho sa osmijekom o novom mađarskom katehizisu koji hoće da im nature i spuštali se ugojeni i teški u meke stolice. Sve su njine žene nosile malo raskopčane grudi i kosu punu ukosnica, neuređenu, spalu za vrat. Kod njih ne beše mnogo smeha, već mnogo osmejaha. Njine žene su me gledale vrlo umiljato, blago, kad bi nehotice prekrstile noge i uplošeno porumenele, kad bi primijetile da im se lepe punačke noge sjaju u belim čarapama do kolena. One su ih brzo pokrivale, okretale se hitro muževima svojim i nasmijale se, što ne pitaš gospodina pa da ga ženimo. Mene bi za čas pomilovao njihov srdačan osmeh i stisak ruke, no posle bi me opet obuzimala grdna dosada. Zagledao bih se u njihove ruke sa nečistim noktima. Više puta popadije su me opkolile samog u nekom smiješnom salonu punom stakla i čaša na kojima behu naslikani šareni kosovski junaci. I dok bi kakva lepa bela mačka savila se u mome krilu, one su me napadale što se ne ženim, hvalile i branile sve muške u gradu, a najviše baš svoga muža. Mene je začuđenog razveselio njihov zdravi raskalašan smeh koji mi je šaputao one prolaznoj čari malih i šaljivih grehova. One su bile najbolje majke, ali su rado sedele tako rumene do punih grudi, tiho se smejući primedbama klizavim i bestidnim. Tek kada bih prenaglio i pokušao u mraku da zagrlim koju, naišao bih na besan i jedak otpor na spominjanje dece i muža. Ja bih uplašen i zastiđen stajao pred njima i osramoćeno odlazio. One su me nazivale frajla i ceo me je grad imenovao od tada tako. Kada bih nasmijan izašao od žena, dočekali bi me popovi i tešili. Crni i teški govorili su o svemu sa hitrim preziranjem. Njene meke, jako meke ruke milovale su uporno moju, pričali su mi o tim praznim crkvama koje sam toliko voleo. Mnogo su se smejali. Najradije su govorili o seljacima. U mračnoj sobi, pri stolu punom čaša vina, vina u koje su spuštali u žeta da ne kisi, nicale su seljačke glave iz njihovih reči, razbarušene i neobrijane, sa malim lukavim očima i poniznim licem. I sve je bilo ugojeno i veselo. Teški kao volovi bili su ti seljaci u pričama njihovim. Glupi, kad duhoviti, u zasedi i prevari, silni kao žile borova u gramženju i otimanju zemlje. Otcevi koje su gledali kako im dete umire iza prašnih malih prozorčića u niskim sobicama gde su čeprkale kokoši,
Žene što su rađale i sutradan već ustale i čistile štalu, i deca što su se nedorasla polugola valjala po slami, mala braća i sestre što su se igrali bednih i bludnih igara. Pa to je svud tako, smejali se oni. Zaprepašćeni sveci gledali su sa zida okrečenog belog i čistog i glupa lica, obilazili oko stada ovaca i oko čapurja. Posle su došli na red priče o Hristovom grobu, kada ga opsednu babe i donesu jastuke u ponoć strašnog dana kada se čeka Uskrs. I 100 gadnih šala i psovki znali su o tom. Ne beše ni jedne drage slike u rečima njinim, punim nepreglednih polja kukuruza i strnjika, a u niskim kućima videle su se samo senke, gore nego senke životinja. Tek nedeljom bi nicale smešne nakinđurene devojke, namazane i ofarbane i gomile crnih pijanih seljaka. A pod gustim seljačkim obrvama staraca sevala bi gorka žudi, besno lukavstvo prema svemu osim zemlje koju bi te oči gledale, pune ludog, radosnog svetlucanja. Ali bi se te slike najgore mešale tek kada bi počeli pričati o njihovoj ljubavi. Tada bi se u mraku vrteli i gazili ti jadni seljaci, u ludim gomilama, goli, pijani. Trčale bi isprebijane žene sa suhim opalim dojkama, krezube i smradne od znoja. One bi se prevrtale i previjela u mukama porođaja ili bi ležale krvave i učući od muka po zemlji. Kidale se od bola zbog raznih lekova protiv začeća. Pod prozorima bi ležali krvavi trupovi zaklanih dragana u sjajnim čizmama. U mraku bi se sjala njena srebrna pucad na prslucima, iza peći sedele bi jadne smežurane bake sa krvavim zagnojenim očima, bose i suhe kao granje i krpe. Sve te slike bile bi ispolivane i posute vinom, krvlju, psovkama, ritama. U zalud bih ja pokušao da ih umirim, zagušio bi me njen silan popovski smeh. Crkvice bi njine šarene i male bine pune ofarbanih svetaca, kandila i gomila, koje se krste pogrbljeno i glupo gledaju. A šala bi zaogranula vladičanske dvorove i sve manastire masnim i pijanim velom sluškinja i lopova. A ja bih posle izlazio umoran iz popovskih kuća, dok su mi oni svi nudili nevestu. Prašina protkana suncem padala je predamnom i ja sam prolazio. Ponegde je pao jedan crep, ponegde je pao jedan plot. Vrebali su me trgovci i vodili silom k sebi. U kućama njenim ne beše salona, nego su me vodili u grdne svetle sobe gde stajaše glasovira, iza njega palma i sveti Jovani. Njene su žene bile suhe i male. One su me dočekivale uzdišući, opkoljene decom, silnom decom. One bi uplašeno brisale iza mojih leđa i najmanju trunku prašine, gledale svaki moj mig i spominjale prošla vremena. Sve su se sećale ubistva knjaza Mihajla. One su tako obeležile svoje detinjstvo, nisu znale tačno kad su se rodile. Njene koščate, jadne, izmoždene ruke grlile su svoju decu i krile svoje slabe ispupčene kukove iza glava svežih i rumenih svojih devojaka. Njene smešne suknje trčale su šarene oko njih, a one bi se uplašeno osvrtale. Tužno su me gledale kada se zabuniše i ne umedoše da razlikuju Balkanski savez. Ali kada bi mi pokazivale svoje divne ćilimove, ja bih zaboravio sav svoj život koji mi se činio i smešan i lud, pa sam dugo sedeo kod njih. A one bi tužno i blago govorile, namučene i slabe, nosile za sobom crepove vruće što su ih stiskale na prozebla rebra. Muževi njini koji su mirisali na sirće ušli bi tiho i odlazili brzo. Ali devojke udavače gledale bi mi ispod oka i svirale bi mi mnogo. One bi me opet pitale da li sam čitao Sanjina, a ja bih se trgao, kada bi one prošle pored mene. One bi me opet pitale da li sam čitao Sanjina, vesele, zaboravne, one su mi priznavale 100 malih tajni. U mirisnim kutijama pod ispisanim lepezama one su čuvale rasporede svetoslavskih beseda i slike peštanskih glumaca.
A kad bi se oko mene iskupile stare prijateljice iz detinjstva, one bi mi milostivo i bestidno dopustile, prenemažući se da čujem njine male tajne i da ugrabim njine knjižice na kojima bi spolja stajalo Romeo i Julija od Šekspira, izdala braća Jovanovići u Novom Sadu, a u kojima bih nalazio izbor gromkih šala i slika. I tako bih opet sedeo u vencu devojaka što su se veselo kikotale oko mene, gasile sveću pa me ljubila da nisam znao koja. A ja bih umorno odlazio iz tih kuća. Ih, kako je tunjav, vikali su za mnom i svi su mi nudili nevestu. Nevestu. Tetke su bile odlučile da me ožene i oženiše me. One su mi svako veče dolazile sa macom, ali ja sam se rugao i dočekivao ih bez radosti. No, večeri su bile tako duge. Pljuštale su strašne kiše, a ta devojka me mamila tiho, ali neumorno. Ona bi odmah sedala do mene i pričala mi. Siroče, bez oca i majke, ona me davno volela i čekala i bila željna. Mene je začudila njena lepota, bio sam umoran. Sve to prolazilo tako jednoliko i mirno. Tetke moje su me dočekivali i vikale joj, evo ti ide mladoženja, a ona je po vazdan bila u njenoj kući. Napolju je padala kiša i dugo smo sedeli posle ručka. Meni je bilo teško, lice mi je jednako bilo podbulo i bledo. Ko zna šta se događalo u mojoj duši? Ona me nije ostavljala. Čekala me i dolazila svaki dan. Salivena od svile i lepog mesa, ona mi se nudila tiho i ponizno. Slušala je o mojoj blesavosti i mom tajnom, raskalašnom životu mnogo i to je budilo njenu radoznalost. Stajala je dugo, predamnom i gledala u moje mutne i mirne oči. Tetke su nas ostavljale same, a devojka uplašena malo od onog što je čekala, bežala je od mene u mrak i mamila me u kutove sobe na meke divane. Ona me je pitala o detinjstvu i sećala me kako smo se zajedno igrali, mada se ja toga nikako nisam mogao da setim. Ona mi je govorila o samoći koja je pratila toliko godina i kako je u ovakve tužne kišovite dane moje tetke jednako ispitivala o meni. Ona se čudila mojoj nehatosti, miru, dosadi i jednako mi davala savete kako da češljam kosu, pa mi je i sama češljala. A ja sam međutim pokušavao da je obuhvatim i gurao sam se s njome što bi me ona odgurnula i rekla, ah ti si gori od sanjina. No, sve mi je ona brzo praštala i brzo mi se vraćala. Stiskala mi je ruke i govorila da se gadi malo varoških spletaka i žena i da je željna da živi, da živi. A kad bih ja zapitao šta hoće time da kaže da živi, živi, ona bi porumenela, začutala pa se nasmejala. Ona mi je pričala kako bi zidali kuću, opisivala je stvari, posuđe, nameštaj i najmanje stvarčice pominjala je nežno i žudno. Ona je sa dirljivom radošću opisivala svoje zavese, salon i postelje pa bi zastala i gledala me molećivo. A kada bi nas sasvim zakrilio mrak, ona bi me zagrlala i šaputala zadihano, nemoj, slatki, slatki. I tako su dani prolazili opet lepo. Budio sam se dockan, a tetka bi mi ulazila tiho. Ja sam se dizao i hodao neobučen gore dole i kijao. Svako jutro sam dugo i mnogo kijao. To je bila neka porodična bolest kod nas. Sa zida su me motrile ikone pune bosiljka, narod koji se selio na čelu sa patrijarhom i vezano roblje sa očima devojačkim. A ja sam prilazio ogledalu i dugo sipao hladne vode za vrat i glasno kijao. Starac jedan ulazio i ložio peća, ja sam rado razgovarao sa slugama. On se brzo raspričao i pričao uvek jedno isto, kako je palio neku vatru u snegu na ulici, kako beše ciča zima. Narod je igrao kolo oko vatre celu noć pod vedrim nebom, a on je bacao kapu uvis i vikao, živeo Desančić. Evo, tako su prolazila jutra. Probudio sam se, ali sam ležao i dalje sa zagledanim očima u tavanicu. Žvakao sam nehatno i čitao zevajući novine. Zagledah se u portu.
Oko usana sam imao neke žute pege. Jutrom sam bio jako podboj ružan. Video sam neke stare žene pred portom. Moja glava klonu opet kao od bolesti neke. Video sam samo spomenik na trgu pred crkvom pun krstova i svetaca. Ali bi rado dolazila ona. Sva mokra od kiše, dolazila je puna slatkiše i pričala mi hitro. Ona je znala sve raskalašnost i sve preljube, imanja i sve tajne. Sedela je kraj mene i veselo jela. Ljubičasti veo koji je smetao padao je kao senka u njen osmeh. Kad tad se tek video njen rumen vlažan jezik koji se snažno vrteo u šećeru. Pri ručku bi uvek bilo gostiju, a ona bi veselo služila kao da je već domaćica. Posle ručka su pažljivo pogledali da li ih sluge ne čuju i nazdravljali kralju Petru. I posle toga su sva lica zasijala bezbrižno i zdravo, a posle su pevali i govorili o ratu. Mene su već nazivali mladoženjom. Posle su svi odlazili u kafanu. Ona me ispraćala pa je u kujni iza vrata u hodniku brzo prilazila, poljubila me, disala zadihano i ponavljala: slatki, još, još. Ja bih neprijatno trzao glavu, a usta su me bolela od njenih zuba. To me je jedilo. Sećalo me na jednu moju ljubav, na jednu sobaricu, kada sam sa majkom putovao u kupatila. Čak i miris maramice njene sećao me je one. I svaki dan sam je sve više bio zaljubljen. A ona je dolazila sve docnije. U mraku iza bačvanskih ćilimova ona me je ljubila, nesrećna zbog mog odugovlačenja. A ja sam sa dosadom počinjao da je ljubim, ali me njena strast sve više gušila. Ona bi rasplela kosu, mada sam ja tajno tu tešku kosu brisao sa lice jer nisam mogao pod njom da dišem. A imala je kosa neki težak miris od kog sam se gadio. Nisam mogao dotle da zamislim tako teške i duge poljupce dok je ona jednako uzdisala: slatki, još, još. Pala bi sva po meni, usta bi njena postala lepljiva i jednako mi govorila o braku, kako će namestiti postelje pa salon i da će birati u žensku zadrugu. Napolju bi se orio težak jek zvona, a ta jeka mučila me kroz tolike godine. Mučila me i sad. Uvek bi od tog zvonjenja počela da me boli glava i da me pripada muka. Otrgao bih se od nje i ostavljao je se izgužvanom suknjom ležići. Ona bi se pridizala i nameštala kosu i šaputala mi: baš ne zna šta je dobro. Njene grudi bi sinule iz crnih čipaka, silne i sjajne. Ona bi skoro bezumljena previjala se u mojim rukama. Kad me zagrizla uho i njen speh tada vedar i bistar dugo se vitla u mraku. A ja, sav umoran, klečeći pred njome, sagibao bi glavu u njena nedre i osjećao na licu kapljice njenog znoja. U zalud bih pokušao da ustanem. Čim bih uzeo kakvu stvar u ruke, ona bi mi je otimala, smejući se i ljubila me dalje bledog i podnadulog. Ona se grčila u mojim rukama i opet mi pričala o sobama i nameštaju kako ga želi. Spomenu neku epizodu iz Devijatisa i reče: šta je slađe od toga na svetu? Ja vide gde je porumenula, stisnuh je i razgrnuh joj nedra. Njene oči planuše, ona me jednako šaputala: slatki, slatki. Osjećao sam na svome obrazu kako njeno bilo silno kuca. U neredu odela razdrešeno grazli se ona još lepše i beljano u rukama mojim. Težak neki miris zanosio me je. Njene vrele ruke su igrale po mojim hladnim plećima. Tad moja ruka ljutito i nezgrapno pretrča po njenom telu i neka dugma dotpadoše. Ona se prenu, ciknu, odgurnu me i šaputaše uplašeno: ne, to ne, brzo kupeći odelo oko sebe što se bijelo i crno vitlalo oko njenih razgolićenih kolena. Ona pade o prozor što zveknu mutan i mračan. Njene ruke su uplašeno stiskale grudi i čipke i pokidano bilo rublje. Ona se osmehnu slabo i zašapta: kad mi budeš muž. Prsti su je hitro stezali, vezivali vitice i drhtali pred dugmadima. Ona se osvrti i poče zavijati kosu i reče: više neću doći. A posle je došao medeni mesec. Bio sam smešan u vojničkom odelu i bled. Ah, medeni mesec.
Medeni mesec. Ruke su lepljive od vrelog tela, a lice ispijena, bleda i žuta od uživanja. Zvek jednog tanjira budi krik i telo je sve sanjivo, medeni mesec. Ona je bila svud, miris njenog tela, neki težak opojan miris susreo me je u zidovima, u svim vratima, u pećima, po stolovima, u jelu i vodi, u postelji, u mome odijelu, samo ga u vinu ne beše. A ja sam umoran, ustajao kada bi zvona zazvonila i odlazi u crkvu praznu i hladnu. Čim bi me ona videla bledog ili tužnog, ona bi me odmah zagrlila i ljubila i šaputala mi slatki, slatki. Izbijaše ponoć. Ja je čuh kako mi šapuće. Odbijaše zoru. Ja osjetih na sebi topli pokrivač njen koji je mirisao na njene grudi. Ma kad pružah ruke, prsti mi se gubili u njene dojke. Ona je klečala predamnom na meni i za mene. Njen glas se javljao svud. Njene vlasi sam nalazio svud u knjigama, u jelu i oko vrata. Ona mi je sve činila po volji. Po ceo dan ona bi gledala da mi sve što hoću doda. Pitala me i molila da čuvam zdravlje. Nije volela nikud izlaziti. Njen hod beše nabujao i vitak, njene lepe noge savijale se oštro. Rano u zoru, kada bih otvorio oči, video bih je kako skoro sasvim gola leži na mojim grudima. U prvim danima ona je bila suzna i nevina, no posle je brzo sa njenim bezazlenim kikotom počela veseto sipati šale i dosetke. Ja sam začuđeno slušao njene ispovesti. Osobito ujutru sedela je rado skoro gola u postelji i pitala me o ljubavnim zabludama. Ja sam začuđeno slušao kako mi opisuje žene kojih sam se jedva sećao, tihih i pristojnih i punih kikota. O protivnici je pričala nešto tako grozno i gadno da sam besno viknuo, ćuti molim te. A ona uplašeno i uvređeno pokri svoja gola bedra i reče, što se čudiš, a sa kime ću da govorim o tom ako neću sa mojim mužem. Tako su prolazila jutra moja. Najviše me je dražilo kad bi ona držeći jednom rukom košulju išla po sobi i jela za ostatke večere i slatkiše na stolu, pa bi brzo pritrčala i bacila se na mene i opet me ljubila. Njen mali mozak tražio je sve tajne što su se krile u utrobi njenoj. Ona me pitala tako čudne stvari da bih se rijetko, ali grohotom nasmejao. Ali je bivalo sve gore. Ja sam umoran, sav podbao i slabo odlazio i vraćao se. Ona me čekala i grlila me još sa vrata. Primetio sam da je ona sa kikotom pokušavala sve ljubavne ispite. Mamila me da joj otkrijem ljubavne novosti u kojima je ko zna gde čitala. Ona mi je po ceo dan pričala gromke priče o ženama iz zavičaja. I žene koje su počele da sede imale su po četvoro dece. Javile bi se u njenim pričama čudne i lude, tako da bih se i ja nehotice zacenio od smeha kada bih predstavio kraj njih senke njihovih ćelavih muževa, pogurenih profesora, činovnika i popova. To veče smo malo više pili za večerom i ona se veselo nasmeja, pa šta ćeš, oko toga se okreće svet. I ja ućutah i pogledah je preneraženo. Ležala je kraj peći, sva gola. Njene lepe sjajne noge ispružene vitlale su se u žaru peći kao da su igrale sa nekim. Ja ju tiho priđoh i nekim osmehom punim stida kojeg dotle nisam poznavao uzeh njenu košulju sa zemlje pokrih je i počeh je govoriti o zemljoradničkim zadrugama. I tako su opet prolazili dani i meseci. Ona je počela da se goji i mi nismo imali dece. Prozor je otvoren. Ja vidim u njemu kao nekom mutnom ogledalu moju bledu glavu i moje krvave usne kad gutam led. Daleko iza brda plave se Karpati. Kaže da će me odneti tamo i da će me izlečiti, ali meni je lepo ovde. Krakov je lep, star je i maglovit. Ona je zašla u bolnicu već treći dan. Da, ljubav nas svuda nađe. Bila je mala, tanka, kao devojče kad prvi put ide na bal. Zgrozila se. Ležalo nas je 30 u sobi. Napolju je sjalo staklo, jesenje sunce, a na mojim grudima behu kese sa ledom. I kada je sela na krajičak moje postelje, ja sam se usmehnuo. Ja sedim na jastucima i gledam u mutne krovove. To mi je zanimanje. Kažu, od toga zavisi život.
Lečnik ima dugu sedu bradu koja me jutrom probudi. Ona je imala sina, malog sina. O, nije ona bila lakomislena, ne. Ništa ona nije znala. Njeno telo je znalo samo cvokotati zubima od strasti. Znala je malo latinski, činila je sve da mi se prikaže kao visoka žena. Čitala je Niče, a kada sam je prvi put iznenada i divlje zagrlio, ona mi reče, vi ste demon. Bio je novembar. Bili su to čudni dani. Nebo je bilo toplo uveče i svi smo se okretali da vidimo lazde. Sokacima je vrveo svet. Drveće je klijalo i svi smo se smejali jeseni što je obrazila da je proleće. Bilo je to tako čudno. Pričala mi je kako su je udali, kao što se konj teslimi. Muž joj je bio veliki, debeo advokat. Bio je negde na bojištu sudija. Sedeli smo u vrtu bolnice. Ona mi je šaputala, trudeći se da razumem njen meki, šušteći poljski govor. Nad Krakovom je bilo tada blago nebo. Ili se to meni samo činilo, jer sam opet bio mlad i živ. Sve što je još za mene zakon, sve što sam vršio kao zapovest za život, sve je to od onih poljskih šuma na granici od neba nad nama. Na polju negde ginuli su tada ljudi. Ona je donosila novine i čitala mi očajne borbe u šumama otkuda se ja vratih. Ona me je smestila u zasebnu sobu, čiji su prozori gledali u zamrzle prozore jedne stare crkve. Bilo je kao u detinjstvu. Vrhovi drveća virili su kroz prozor, a iz postelje sam video parče neba. A kad pade prvi sneg, upozna smo se bolje. Ona je često plakala. I ljubav nam je došla kao nešto siroto i jadno i reči naše postadoše tiše. I njena crna glava s uvek i u mraku belim zatiljkom klonula je često, zamorena. Sećam se, bio je dan pun snega. U prozorima je gledalo granje sve u snijegu. Zvonik crkve nestajao je i ljuljao se u magli. Ona ulazi i baca mi mokre rukavice u lice i tako ledena pada na moju bolesničku postelju. Spavala je dobro, otkad mene zna spava dobro. Tople ljubičaste žilice vijugale su se na njenim rukama. Razgranuh joj grudi i nađoh na njima medaljon u kojem je bila urezana jedna od tužnih mazurki. Nikad joj ne sagledah grudi. Bile su mali i nežni, imale su dubok, strašno ljubičasti cvet, reče ona tako. Njene su ruke blede i tople. Činile su čuda te ruke koje su gramzile za slašću, koje su imale smelosti, lepe, slobodne, čarobne smelosti. Njene su ruke palile, robile. Njene ruke su me napravile detetom. One su mucale, pevale, one su opijale bijele, pune smelosti, one su činile lepim i ono što je na nesvesti otužno. A ljubav? Ona je posle došla, ljubav, videste li je? Ona je magla koja je pala na Rim, u mramoru je i u telesima, jeste li čuli? U ljubičastim žilama je, u bijelim kao labudovi rebrima i na člancima rumenim od strasti. U Rimu je poprskana krvlju. Ko je taj ko još ima snage, mladosti i čari za ljubav? Ko je taj i ko će nad toplim uzburkanim grudima ženskim orošenim sa kapljicama ledna, luda, besomučna, slatka znoja ostati vedar i mlad? Ah da, ljubav je došla. Sećam se, bio je Božić. U tuđini ona nepoznata došla je da me utiši jer sam plakao nad vešalima koje su nicala negde. I znala je dobro šta čini. Ne, nikad devojče ne može dati te čari. Tek jad, oče i želja za izgubljenim dovode do ekstaze. Ne, dok se ne sruši brak, mira biti neće. Za rumene čase i prigušene krike mi smo dali đavolu dušu. Mira, jedna mati, kad ne voli oca deteta svoga, nikad više do smrti neće naći. Ne, nije ljubav Bog, ni životinja, ni ludilo, ona je magla. Magla krvi, mladosti i neba. Zavije sve te drago živeti. No magla ostaje večito teška, puna slasti i bola i vezana sa nebom. Ona je često plakala. Ah, nije to bio plačno, grdne, krupne suze, grozno, velike navru na njene oči i uzdrhte na trepavicama dok se otkinu.
I danas kad zažmurim, oblije me neka iznemoglost misleći na taj dan. Osjećam njene zapupele obraze na mome čelu, osjećam grčenje lakih tako strašno kao laste lakih ruku oko moga vrata. Vidim, ona čista usta, tako čista, bez onog bolnog, napornog osmeha Dragana, a na trepavicama dve grdne suze, pa mi je po nekoliko dana tako grozno teško. Da li ima duša časti? Ko zna, ali telo ima. U crnom ogrtaču, sa skromnim odelom, jer ja sam, videvši njenu đačku sliku, zavoleo to odelo sa suknjicom uvek malo ugužvanom. Očešljana, tiha, uplašena, ona će uvek predamnom stajati kao bolna, jadna senka, maglovita, kako gleda kroz prozor i tiho kaže: 8 sati, treba da idem. Da, jesenje. Opet život bez smisla. Sve to ne zavisi od mene, ni od nje. Jedanput su me izveli iz bolnice. Stajao sam i gledao u taj pun snega grad. I nisam imao nikog svog po teškim senkama katedrala gde dugo mišljah na đake i vojnike mlade pre mnogo stotina godina, koji su se tako potucali ispod tih mračnih zgrada i tukli u očajno ludim dvobojima po mehanama ispod zemlje, a zatim sedeli, ogrezli u krvi iznemoglo kod starih alhimista koji nisu imali ničeg u mračnim izbama svojim do svoje srce i otrova. A u bolnici su tumarali po celu noć Bosanci i pljuckali krv. Nedeljom pri službi pevahu sulude devojke u bijelo rublje i debele vunene čarape obučene. Orguljaš je bio slep, a prvi glas je pevala jedna kaluđerica sa grozno unakaženim licem. Kiša, ona strašna, poljska, padala je večerom, a po hodnicima su lutale lupajući štakama sinke koje su pljuvale krv. Na zidovima su visili drveni Hristosi sa zabezeknutim glavama i čvorugavim kolenima. Tu sam prvi put osjetio strašan strah, tu sam prvi put sažalio se nad svima nama. Prozor mi još uvek gleda na snežne krovove. U prozoru su tri njena zumbula. Pričao sam joj o selima našim, o prozoru u domu mome i sutradan mi je donela tri zumbula. Ona ima malog sina i mora da je upote i mnogo plakala. Jedan stoji levo, on je ružičast i tih. Kada ga jutrom zalivam, on je tako mio, miran. On mi vene. Po sredi je jedan beo. Svako jutro me seća bledih lica koja sam ljubio i koja su ko zna sad gde. On je suzan i plah kao jagnje. Treći stoji desno, on je rumen. O njemu ne mogu ništa da kažem. U tuđini sam. Postelju sam pokrio bačvanskim ćilimima. Sigurno ih je kakva bunjevka tkala, prosto joj bilo. On je veseo i bogat, uvek me razveseli u tuđini kada ga pogledam, nebo zarumeni. Ja joj ne rekoh ni reči, ja ne ljubim, ja ljubim nebo. Moja je ljubav blaga u snu i neprolazna. Nje nema u životu mome. Njene su oči tamne i tople kao urme. Kosa joj je rumena kao trava u jeseni ili se to samo čini? Tako, čini. Ta kosa me dirnu, te kose mi je žao, te uvele trave. Tu kosu poljubih prvo. Njen glas je detinjast, u zalud mi ona donosi i čita Bergsona. Njena je maramica namirisana i da nije mirisala bi od čistote. Njene su oči mračne i rumene kao krv. One su moja radost. Ona mi mnogo govori o njenom sinčiću. Mi mnogo govorimo o njenom sinčiću. Njeno je čelo smiješno, tako bolno, naborano, umorno. Možda što je majka. Možda što mene voli. Meni je žao nje, osobito njenih ruku, toplih i bledih. Ona je poštena. Ne recite mi nikad, ona nije poštena. Ona ima strasne, blede, iskrhane ruke što se stide i kriju. Njena pleća drhte kao granje pod snegom. Šta će s nama biti? Ne znam. A i nisam radoznao. Da se vratim kući? Oni ne vole mene, ja mrzim njih. Možda smo srećni jer ja je žalim.
Oko nas pope pod snegom grančice, oblaci mlaki, umorni uče nas nekoj staroj, bolnoj ironiji, koja je koren prevelika ljubav. Sve sam čekao da će još nešto doći u životu, da ovo do sad beše samo komedija. Sad vidim da posle sažaljenja ne dolazi ništa novo. Ja je volim. Pozno uveče vraćamo se u Krakov. Voz juri kroz šumice, kroz bedeme, a mi skriveni u jednom kutu sanjivi i bledi govorili smo tiho o ljubavi i o nepravdi. A posle u magli među zidovima starim ja odlazim njoj. Ona mi meće sinčiće oko vrata i klečeći predamnom ona mi ljubi ruke drhćući od strasti i gušeći se u očaju. Hoću da se sećam njene blede glave. Poklonim joj mašta, ona klikće, ali ta radost brzo prođe, zato je volim. Ja, evo, čekam da se što god dogodi u mom životu, ali vidim već da posle sažaljenja ne dolazi ništa novo. Njen hod je sitan i lak. Prolazimo li kraj smrznutih snežnih grana, ja nikad još ne vide gde je koju odgurnula oporo. Ne, već uvek blago. A oči su i pritom bile tako mutne. Nađe li na putu uveo list, pa i blatnjevo ona ga diže i zakiti se njime. Ho, kako te danas volim, kaže ona svaki dan. Obuzimala me mladog neka slast koja sve voli. Moj život je dovršen ovako da nisam primetio gde je stao, a onog što nazivam život i nema. I nema. Nebo voli ljude, a voda nam žubori pod prozorom cele noći. Mi smo zagledani jedno u drugo. Ona mi šapuće, moli me da je vodim, da je odnesem odavde, ja joj se rugam da je u tuđini bolje. Napolju se deru deca sa vanrednim izdanjem. Sve će to proći. Ko zna, možda će se igrati vesele operete o ovome što sad čine. Ne znam više šta je dobro, a šta zlo, ali mi se čini da to ne znaju ni drugi. Ležim, a moji prozori su žute boje. I kukavan i bolestan, ja vidim kako iz mračnih podrumskih prozora viri zima. A ovo žuto lišće puno snega prati me već 3 godine i pada mi na grudi i ubija me. Ležim. I vidim samo drveće kroz prozor. Razgovaramo. Lišće mi njiše s Bogom i pada. A zar nije ljubav samo lišće? Ja tako malo volim ljude, a lišće me tako dobro umiri. Moj život zavisi od njega. Umoran sam. Otišao bih nekud daleko i ne bih se osvrnuo. Otišao bih nekuda u žuto lišće, ko zna kuda, a kada bi neko plakao za mnom, ja bih napisao kartu s Bogom. Idem da ozdravim. Tražim dah, izgubio sam ga negde, u lišću. Plaču oko mene, ali ne za mnom, nego za rumenilom kojeg nema više na mom licu, za svetlošću koje nema više u mojim očima. I opet me muče. Noću me zatvaraju u zatvor, a danju se potucam po bolnicama. Bede mi su zavejani. Ceo dan ne vidim ničeg, samo bede me u snegu. Nemamo svetiljaka, sedimo u mraku. A i kada me opet puste, ostaje sve po starom. Vrbaci puni snega pitali su me, zar se još uvek skitaš? Tramvaji su puni sirotinje i bede. Žena prebledelih od mraza što su stajale po ceo dan za malo mlijeka, za malo masti, sa malom dečicom pomodrelom od zime. Kako je meni žao ovih ljudi. Mi bar imamo snage da se mučimo, ovi ljudi su meki. Ja nikoga nemam među njima. U tuđini sam i prolaze senke oko mene, crne, tamne, nisu mi niko i ništa. Oni snežni vrbaci čudili se meni. U mojoj duši ne beše nikakvog bola, ali ni sreće. Tramvaji jure. Dečica se nasmeše kad-kad na mene, a gvozdeni napisi dućana prolaze po zidovima. A vode se sledile pa ne teku. Ah, kud je život? Daščare i drvare koje me sećale zavičaja bile su zavejane, suhe, prozeble. Niko nije pevao. Otišao sam joj. Ona se igrala sa detetom. Njen sinčić mali i lep kao da neće nikada poraste. Je li to zbog mojih grehova? Pita ona i smeši se gorko. Bože moj. Oni su tucali orahe sa pozorišnim dogledom i smejali se oboje kada su razbili staklo. Posle sam seo u jednu stolicu i zalepio se u neke čokolade, a čokolade sad nema.
Na stolu za umivanje leži knjiga Locka o duši dečijoj. Cipelice leže po podu. Zaista nisam nikad znao jesu li to njene cipelice ili dečije. Ona me je zagrlila odmah. Ona je lepša sad. Ona je sad puna tame. Ona ima nečeg bolnog, sad nečeg što pre nije imala, nečeg što se dobija od stida. Mi zavidimo svima što rano u zoru idu na rad. Mi nemamo rada, niti nas čekaju gde. Mene bolnica, a nju dete. Mi se krijemo. A pozdravili ko veselo dobroveče, odpozdravljamo tužno dobroveče. Stojim sa njome u bedemima nad morem čađavih prljavih kuća i bolnica. Suze mirišu po brdima. Nije mi žao hiljada i hiljada hulja i nitkova i slugu što sad ginu. Borovi hučni gledaju nas blede i modre od vetra i strasti. Nikoga mi nije žao, najmanje sebe samog. Žao mi je samo sinčića njenog malog. Pozorišta su puna. Kao kad kakav bez noge uđe u tramvaj, dugo čeka dok mu kakva stara žena ustane. Sećam se naše doktorke sa crvenim krstom na grudima. Ona me uvek zvala Pubi i ceo dan mi je govorila o pedagogiji gospođi Ellen Key. Sinoć je prepadoše na delu sa jednim sanitetskim kaplarom iza harmonijuma u sali bolnice. Cijela bolnica se smeje. Prenose me kroz koji dan u brda, u Zakopane. Ona će tamo i doći za mnom. Teško i lagano su me nosili u stepenice. Velika i kruta sestra prišla mi je hitro i svlačila me kao dete. Ona mi reče, što niste rekli da ste Hrvat, bolje bi bilo. Svukla me je, obavila me ledenim oblogom, nisam rekao ni reči, sklopio sam oči i drhtao. A ona mi sede na postelju, njena velika usta nakriviše se i nasmejaše ona, ubrisa kapljice znoja sa moga čela i zavi me još čvršće. A nad mojom posteljom stajaše tablica pod raspećem sa crnom brojanicom i na njoj beše kao od šale od veselih drugova napisano nemački. Name Peter Reich. Charge Stellenhoses Kanonflüter. Religion Gr. Ort. Stand Ledig. Alter 23. Beruf Konigsmord. Diagnoze tuberkulozis. Hoću da vam pričam. O jednom čoveku kojeg ne mogu da zaboravim i koji mi beše više nego brat. Jedan jedini čovek, jedan mladić u svetu. Beše prva aprilska noć, ja nikad zaboraviti neću. Sećam se, to je nesreća i sudbina moja. Svaki čas setiti se nečeg gorkog. U vreme ono zvali su nas čudovište jer im se nismo dopadali. Nazivali smo se umorna omladina, a Beč nas nije trpeo. Sećate li se, mene su svi mrzeli osim vas, dalmatinaca, ja sam vas sve voleo. Imali smo malu kafanu kada sam vas upoznao i svako veče smo se sastajali da probančimo noć. Ah, sećate li se kako smo bili smešni? Svi smo bili vrlo učeni, svi smo bili neispavani, bledi, razbarušeni. Tiho bi skidali šešir i ulazili, a svaki bi pozdravljao svojim pozdravom. I dok bi pod šeširom zalepršale naše duge crne kose, čulo bi se narodna pesma, gospodo. Prerafaelizam, gospodo. Uzajmite mi jednu krunu, gospodo. Sindikalizam, gospodo. Svaki je imao svoj pozdrav. Voleli smo se jako i nismo bili gore lude nego drugi. Uveče smo večerali crnu kafu sa kiflom. A svet je ravnodušno prolazio kraj naše gomile što stajaše svako veče pred operom. I svako smo veče govorili o Rusiji. Svi smo govorili mnogo. Sjećam se jednog što je ćutao. Sjećate li se, dragi moj, njegove senke nagnute nad mikroskop na beloj zavesi pod tavanom koju smo gledali dugo, zorom, kada bi se vraćali kući? Umro je. Kažu da je često bio gladan. Posljednji put sam ga video u bolnici. Pitao me za vas. U zavičaju su nas mrzeli, pa ipak nismo mi bili najgori. Bili smo samo smiješni i mladi. Ah, tako mladi. Hteli smo da spasimo svet. Sjećate li se o kakvim smo sve ludorijama govorili, a sve bi se svršilo na Rusiji?
A sjećate li se onog što je dokazivao da smo najmuzikalniji narod? Sjećate li se onog što je vikao otvori oblok, ja bom peval? I onog što je po vazdan govorio Vuka Mandušića? Sjećate li se kako su nam kose bile duge? Ali što nas je najviše spajalo, to beše sirotinja i sušica. One su nam bile vernije nego naše dragane koje su većinom bile sobarice. Sjećate li se, u našem su društvu i veterinari govorili samo o Rusiji i o umetnosti, a beše pokoji sa rumenim dečijim srcem koji nas je u očajne dane i noći pijane i pogurene veselio pesmom koju su u zavičaju pevali samo najgori. Ležim i vidim samo mutne krovove. Danas su mi dva put fotografisali pluća, pa sam filozofski raspoložen, dragi moj. A oni su većinom mrtvi. Leže, lepo leže pod zemljom, neki na severu, neki na jugu, neki na istoku, neki na zapadu. Zašto, dragi moj? Zašto je bila naša mladost? Ah, hoću da ti pričam san, jedan moj san, i da te uspavam, mada znam da i ti sad ležiš negde i ne možeš da spavaš. Danas su mi dva put fotografisali pluća, pa sam sentimentalan. Tada, jedno veče, došao je on, ja ga više nikad zaboraviti neću. Brzo je nestao posle, pa ipak on mi je bio više nego brat. Činilo se da njegove duge i tanke kao motka noge ne gaze po zemlji, kao da je lebdeo nad zemljom. Ne beše odrpan, pa ipak boju njegovih hlača ne pogodih nikad. Nad njima crni mornarski kaput, na njemu jedno jedino zlatno dugme. Moja zlatna prošlost, reče on. Glas mu beše mutan i blag. Ja sam od njega naučio da govorim iskreno. Prišao je stolu tiho i pozdravio: Polinezija, gospodo. Ja sam bio davno navikao na sve đake, glumice i crnogorce koji su se družili sa nama, beše na svakojakih, pa ipak ja se začuđeno okretoh. Pomislio sam da je kakav pesnik, jer mi smo često bili pesnici. Mene je pogledao nepoznatog, samo je mene pogledao, a te oči behu svetle, bistre, one me setiše neba. Ja tiho zapitah jednog pravnika kraj mene koji je jednako tražio vezu među Dušanovim zakonikom i nekim ediktima, kakav je taj? Pa neka dalmatinska ždera, probisvet, nemoj da mu uzajmiš. Ništa kod nas ne beše čudno, pa ipak njegovo odelo začudilo me je, beše iznuren i bled. Docnije se radovao da sam i ja bled. Crni kaput što je visio sa njegovih pogrbljenih pleća toliko je bio smešan na tim izbelelim hlačama kao da je neko na veselo letnje mornarsko odelo nabacao crn pogrebni sveštenički plašt. U to doba ja sam govorio samo o korinskim stupovima i o rodoljublju. Začudih se njegovom lepom licu, blagom i čistom, na njemu ne beše ni jedne bore, ni jedne pijane senke. On mi je pružio ruku i reče: Viličite na mene, da niste i vi na putu, pozajmite mi, molim vas. Njegove ruke su drhtale i bile pune belega i rana, nečiste. One se grčile u mreži zamršenih žila punih čvorova, ali njegova razdeljena kosa beše mila i blaga kao staro zlato. Rekoše mi da je bivši mornarski časnik i da ima veze sa moskovskim studentima, da je noću pijana, da danju uči decu engleskom i francuskom. Pred zoru izađo smo na ulicu. Odrpanci su prašili i čistili kaldrmu i zalivali je. Mi smo voleli te mračne, mokre ulice. Znali smo da nam je budućnost na ulici. Neispavani i gladni, zastajali smo i govorili dugo o svetu, o zemljoradničkim zadrugama i o slavenstvu. Ja sam govorio samo o Rjepinu i ti beskrajni razgovori što su po kafanama ugomili dugokosnih đaka, dovodili do besnih tuča, tu po ulicama praznim tekli su blago i nestajali po mokrom drveću i crnim krovovima. Nazivali smo dobro jutro svakom. Pred suncem tek zalazili smo u grdne, mračne kuće gde smo stanovali visoko, visoko. Te noći smo se dugo svađali o Hartvigu, o nekoj nemačkoj oklopnjači pred Agadirom i o nekoj novoj lepotici jedne javne kuće. O, znali smo mi, dobro znali da smo nesretnici, ali smo govorili sa očajnom radošću o slavenstvu.
Najviše su te zore napadali njega, jer on se nije mešao prepirke naše i stajao je uplašen, naslonjen o stup svetiljke što se gasila šapućući: "Šta hoćete od mene još? Bio sam mlad, pa i to prošlo. Šta hoćete još?" Svi su vikali, rugali mu se, udarali ga, pitali su ga je li sindikalista, ili platonista, ili anarhista, nihilista. Nešto je morao biti. A on je slušao o snegu, o zaverama, mukama, o Kristokljunu koji zimi drži svadbu, o snežnim oblacima, najviše o nebu. Sve je mrmljao nešto nerazgovetno o nebu. A ja sam mislio da je on pijan, jer svi su ostali bili pijani. Tada ga pritisnuše u jedno staklo i počeše ga udarati, a on raširi ruke i reče: "Ja sam sumatraista." Sećam se, bila je zora. Nebo je bilo tamno, zeleno, beše prva aprilska noć. Posle se posvadiše sa nekim žandarmom i ja ga povedoh jer ga beše kavgađija ljuta u piću. Stanovao je u blizini, a ja ga otpratih. Popesmo se u stepenice i ja se stresoh od zime. On me je jednako grlio i molio da ga saslušam. Govorio je nešto o brodu Kajzerine Elizabeti pred Solunom i o nekom šamaru što ga je dobio od admirala, o nekom dvorištu u Kotorskoj tvrđavi gde ga htedoše streljati, ali mene je bolela glava i sve to bilo tako čudno i sve sam se trese od zime. Ja sam ga jedva čuo. Pa ipak, dragi moj, kako beše strašno ono što pričaše o svojoj majici. Ona je jednako prala i ribala pod. Ded, otac, braća, svi su bili pijani. Bilo je strašno slušati kako jedino ta žena u porodici radi, riba pod i spasava ih i budi ih mamurne pred zoru. Ona je plaćala dugove, ona ga je školovala, otac mu beše pisar na faru. Kad pričaše o njenoj kosi, sedo i meni se učini da snevam, toliko je ličila na moju majku. Ah, nikad ne mogu da zaboravim tu ženu. Ona nije bila nikad zaljubljena. Nju nikad niko nije milovao. Tukli su je, mamili je pijani i obesni i ona je jednako ribala pod. Njegov otac beše veseo čovek kao i moj. Ah, dragi moj, ste li slušali za moga oca? Pitajte za njegovo ime po manastirima sremskim, svud ga znaju. Pitajte samo za drvara Egona Čarnojevića, za onog što je zimi i leti nosio beo šešir. On je retko dolazio kući. Prodavao je konje u Vlaškoj i govorio je da tamo žene imaju naročiti ukus. Ah, on je retko bio kod kuće, volao je u tuđini, kao i ja. Njegova majka je po ceo dan ribala pod, a njega je školovala na rijeci. Imao je o levom bedru lep nož sa balčakom od bele kosti, a beše najbolji đak. 50 godina je ona ribala pod, pa je umrla. On beše tad na brodu, pred Maltom. I ništa se nije desilo. Brod nije potonuo, čak ga ne pustiše ni kući. Ah, on mi je jednako šaputao i pričao, a ja sam bio željan da zaspim. Prvo je pričao o nekom nebu pred Carigradom, što je bilo zastrato nekom žutom maglom. Posle smo ležali na nekoj jedrenjači pred Hong Kongom. Na nebu beše samo jedan oblak. On je bio ljubičast, ali providan. Stojaše nekako baš nad pristaništem, a u vrhu imađaše jednu zelenu sjajnu zvezdu zornjaču. Sve do njegovog stana on mi je tako isprekidano govorio o nebu, jednako mi šaputao o nebu. Znao je boju neba svakog dana onih godina što ih je proveo na moru po svetu. Ja sam ga jednako ućutkivao, ali on opet počinjao blago šapućući. Cele te noći sećam se samo kao kroz san. Mada me to boli, a mnogo me više ne boli, dragi moj. Pa ipak, taj čovjek mi je postao više nego brat, eto tako, kao u snu. U njegovoj maloj sobici ne bejaše ničeg osim starog namešta i slika po zidu. To beho sličice oblaka i neba. Imao je sličice neba celog sveta i išao je za mnom jednako šapućući: "Ah, da ste ih videli u bojama, ah, da ste ih videli." Sećam se, ubrisao ih je sa grdne crne table koja se kao i zemlja iznenada stvorila predamnom dok sam ja brzo pročitao "Thou art hearing" i šaputao dalje: "Ovo je pred Ceylonom, ovo je pred Samosom." Sećam se. Ja sam se bacio na postelju, ali on seo do mene, držao me za ruku, mucao i govorio dalje:
Branio se da nije pijan i molio me da mu uzemim novaca, pa me je poljubio. Govorio mi je da se ne plašim njegovog odela. Pogladio ono posljednje dugme i rekao, moja zlatna prošlost. Poljubio me je opet i počeo oduševljeno da priča. Ja sam pokušao da zaspim, ali je teško išlo. On mi je jednako šaputao, a svaki čas sam kao nekom ogledalu video nad mojom glavom sam svoje lice. Bila je to čudna noć. Iznenada on mi se učini davno poznat i mi smo dugo govorili o budućnosti Srbije, o narodnoj nošnji i o korinskim stupovima, ali je on jednako počinjao o nebu. Molio me i preklinjao da ga saslušam. Jednako je pričao o nebu. On je spokojno sedeo na palubi ili hodao gore dole za stekivo i gledao u more i nebo. Mislio je o mladosti, a pričao mi je zamršeno, kao moj život. Tu je more bilo neke zelene boje kao trava u proleće, on je dugo šaputao toj boji. Posle je opet pričao o nekim rumenim prugama na nebu i dokazivao mu da su mi one pokazivale put i da je plakao od radosti gledajući ih, a nikad dotle zaplakao nije. Sve je to bilo tako čudno, ali ja sam mislio da sam zaspao. Nose trgoh i vide ga kako stoji predamnom sa svećom u ruci, šapuće mi svetleći mi u lice, nebo, nebo. Posle mi je opet pričao o majici. Pričao je kako je sećajući se nje u dalekim gradovima ustajao i davao mesto svoje staricama da sednu. A posle smo opet bili na nekom brodu pred Kairom. U zoru je on sedeo, jašući na jednom topu ili je hodao gore dole u službi, jednako je učio. Učio je iz mojih knjiga i ja sam se jednako mučio da se setim otkud one kod njega. Sećam se, stajali smo pred Kairom. Jedna vrlo bogata Amerikanka i njeno društvo posjetiše brod, a on joj je bio dodeljen za kavaljera jer je krasno govorio sa ženama, a još krasnije plesao. Posle toga jednog dana on je veseo i mlad, ah tako mlad, odeven u belo sa zlatnim mačem u levom bedru, išao po gradu punom lepih nakinđurenih belih žena i felaha i magaraca. Jedno veče iznenada sastao se sa njom i dugo su i strasno plesali. Govorio joj je vesele i smiješne stvari. Sve što su učinili tvrdio je da je negde daleko na jednom ostrvu ostavlja traga, a kada bi joj rekao da sad od njenog strasnog osmeha dobija jedna crvena biljka na ostrvu Ceilonu snage da se otvori, ona bi se zagledala u daljinu. Ona nije verovala da sva naša dela utiču tako daleko i da je naša moć tako beskrajna, a on je verovao još samo to. Pod palmama u salonu hotela on joj je govorio kako on ne veruje da se može ubiti ili da se može učiniti nekoga nesrećnim. Nije verovao u budućnost. Rekao je da njegove telesne strasti zavise od boje neba, da se živi u zalud. Ah, ne u zalud, nego osmeha radi sa kojim se on smeši i na biljke i na oblake. Rekao je da njegova dela zavise od nekog rumenog drveća što ga je video na ostrvu Hios. Ona se kikotala. Ah, on je bio smiješan i mlad, tako mlad. I posle tih silnih plesova i razgovora na jednom kamenu pod jednom grdnom sfingom pri jednom izletu, on je ljubio tu ženu koju prije nedelje dana nije ni poznavao. On je ljubio divlje i strasno, to je nju zanelo. U toplom pesku, crvenom pesku, ona je dugo gledala trak svojih malih nogu i stidljivo ga pitala koliko mu je godina. A on je bezbrižno grlio i stiskao tako čvrsto da bi ona jauknula od bola. Oni pojahaše svoje magarce, ona još jednom pogleda trak svojih malih nogu u vrelom pesku, crvenom pesku pocrvene i reče malo afektovano da on liči na Lord Byrona i da je mad, bad and dangerous to know. To veče on je preneraz i prepade i zagrli na silu, neuplašen od njenog priguženog cika pri otvorenom prozoru gdje je pod palmama sedeo njen sekretar i ljuljajući se čitao. On beše nevin i nju to tako začudi i razveseli da je klečala pred njim i tepala mu hiljade malih reči, drhćući bezumno bleda i troma, silna, teška, lepa. I tada se opet javi neki čudan bol i tuga u njegovom pričanju i jedva čujno šapćući osjećao sam samo da mi grli glavu i ladi čelo.
a sva ta mladost i sve te reči dovodiše me do suza, a da sam znao zašto, i da se opet pojavi nešto zamršeno u njegovom pričanju, on je ne vide više, mada su od nje dolazila bezbrojna pisma, mirisna i uplakana. Jedno veče opet je počeo nešto novo. Čitao je usposima Madame Curie i ona poče zatvarati u svoju kajitu i prevrtati neke žute ćupe i računati. U zalud su ga drugovi molili da iziđe na palubu, on je sedeo pogrbljen kao da beše brat, muž ili dragan toj nepoznatoj ženi i zagledao po cijelu noć plamenove i grejao i palio plave praškove. Pisao je neka pisma na koja nije dobio odgovora. Drugovi su mislili da je poludeo, lečnik ga je tajno posmatrao, ali se on blago smešio na sve to i govorio da je sve to samo zato tako čudno jer se oni nikad nisu zagledali u nebesa jutarnja. Konzul Amerike došao je lično sa jednim mirisnim očajnim pismom na palubu, ali su njegovi odgovori bili nemili i smiješni. On je rekao da nismo gospodari svojih misli ni svojih djela, da je on obavezan jednoj staroj ženi koja je sahranjena negde na jednom dalmatinskom ostrvu i da nikog više ne voli na svetu. Njegov smeh je bio zao i promukao, oči su mu se sjale kao žeravice. Ja sam čuo samo kako se smeja, taj smeh mi je probadao san. Rekao je konzulu Amerike da je sve što Amerika čini u zalud, da budućnost jednog naroda ne zavisi od grdnih turbina ni od rada, nego od neke plave boje obala nekog dalekog dalmatinskog ostrva. Napao je besno trestove i rekao nešto smešno protiv čovečanstva. Rekao je da njegov osmeh ovako preko mora u stanju je više pomoći sirotinji Njujorškoj nego 5 miliona i sve bolnice koje ta dama, koja u ostalom ima debele članke, a to se njemu ne sviđa, podiže sa svojim nakrađenim novcem. Beše grdan skandal. Smestili su ga u bolnicu, ali su ga ubrzo pustili dalje. Njegovi blagi odgovori, njegove čudne oči uveriše lečnike da nije lud, ali da je bolan čovek. Čuo je da njegova krstarica u Singapuru i otputova za njom. Živeo je veselo. Posjetio je neka ostrva i radovao se kada je mogao ptice šarene da dotakne rukom. Oko ostrva bilo je svud nebo, a maharadže sa belim turbanima znale su više nego sve evropske biblioteke. Shackletona upoznao i besno se rastao od njega, jer nije hteo da mu prizna da je i slavenska kultura više nego germanska. Ima kuda stigao, svi su mu salazili sa puta. Njegove oči pune nekog očajnog besa, smejale su se vojnicima, strancima, ženama, svima. Govorio je jednako da njegove misli zavise od jednog groba na jednom ostrvu daleko i kad to nikog dirnulo nije opijao se grozno. Po satove bi predveče stajao zavijenu gumu i gledao u more i nebo. Stigao je svoj brod i veselo ga primiše. Opet su prolazile noći na mokroj oribanoj palubi. On je hodao gore dole i činilo bi mu se da je taj pod prala i ribala njegova majka. Počeo je da silazi u zagušljive hodnike mornara i sedeo celu noć sa njima pevajući neke vesele sremske pesme. Njegovi drugovi počeše da ga mrze. Prijelo su ga pitali kome se to smeši u daljinu. To u daljinu rekli bi grohotom i nazvaše ga radiogram. Ali on sve to snosio i primao se rado mesto njih službe. Sedeo je gore na topu zagledan u nebo i vodu. Daleko od one žene stizala su ga jednako njena pisma, on joj u daljini bio vjeran ili je tužno nazivao imenom njenim bludnice po pristaništima crne, žute, bele. Tada bi sa osmehom gorkim priznavao da je nesretan. Sve što je bilo oko njega prezirao je. Sve to beše uzaludno i smišno, a očajno bi radost budilo u njemu što je on želeo. I bio je miran i blag. Na svom topu, na palubi, u noći zvezdane, na sinjem moru, kad ne bi video nigde ničeg do neba i vodu, on bi bio gospodar sveta. O svemu je vodio brige. U Mehiku beše ustanak, u Rusiji su otkrili atentat na cara, u Čikagu su radnici podizali barikade. O svemu tom on je vodio brige i kroz etar razašiljao zagledan u nebo svoj osmeh. I sve bi se ispunjavalo po želji njegovog srca.
Činilo se da sve na svetu zavisi od osmeha njegovog, kao što i on bio vizan, a da je to preznao za rumene biljke prekomorske koje ga prenerazišem milinom svojih kada ih iznenada opazio. U jednom pristaništu video je kuću kakvu je već davno želeo, da, bio je on smešan i mlad, tako mlad. Nije više znao šta je dobro, a šta zlo i merio je sve rumenilom neba, utehom njegovom. Tako, iz daljine, imao je strašnu moć nad događajima u svetu, nad Draganom svojom i zavičajem svojim nad svim što mu beše milo i drago. Tako nepomičan, sa mutnim i blagim osmehom i mislima na ostrva daleka. Primetio je da je po jedno drvo u daljini zavisi od njegovog zdravlja, pobede i pesme negde daleko preko mora od osmeha njegovog. I kao kroz san, osjećao sam opet kako me drži za ruku i zavija nečim. Da, bili smo pred nekom belom kućom nekog bogataša trgovca iz Amsterdama na Sumatri. Drugovi njegovi su ga mrzili, svađali se sa njim o Varenherovom eseju o Rembrandtu. On se veselo popeo po stepenicama u kuću belu, ladovitu. Na pragu je stajalo devojče, ali on se seti nekog i htede da prođe kraj nje. Ona se zvala Hela, bila je 13 godina i pitala ga je nešto o Bečkom univerzitetu i o Meštroviću. Mučio se da se seti gde je video njene oči i setio se. Ona imala oči kao njegova majka. U glavi je osjećao strašan bol. Setio se da oko Bornea beše neka plava voda zorom pre sunca pred stenjem na obalama. Ta boja mu je oduzimala svest. Oni su pošli u lov na srne. Bila je navršila 13 godina. On je svako veče tajno skakao sa broda u more i vikao grčke neke krasne medene reči i plivao do jedne šume gde je ona čekala. I često, kad bi ga ona u mesečini dočekala zagrljem, on bi primetio jedno rumeno stablo i priljubio se od njega i grčevito ga ljubio i tepao. A ona bi stojeći ostavljala ga, otišla u stranu i plakala. Čuo je pucanj topova, besnela je bura, a on se urlajući od očajanja sa suznim očima od straha rvao sa valima. Čuo je kako ona viče njegovo ime i vide je u dolini kako mu maše sa buktinjom u mraku. Beše noć. Njih dvoje se izgubiše. On je čuo kako viče po šumi Izabela, pa i on počeo tako da je naziva. Upalio je vatru, a oko vatre je uplašeno rikala i urlala strašna zvera da ona ga ljubljaše sva drhćući. U zoru sećao se i sad beše na dnu neba nekoliko zvezda malih, sasvim bledih, i ona je bila bleda i mala. Posle je bio grdan skandal. Admiral je imao dvoboj sa njenim ocima, njega izbaciše sluge strmoglav sa terase. Pred veče je brod otplovio dalje. On je opet živeo na nebu, živeo u vodi, na zemlji nije bio, nije se nje sećao. Gde sve nisu išli, ali on nije hteo u Poliniziju. Ne, nije više znao šta je dobro, a šta zlo, niti je znao zašto govore toliko o životu. Nije se mešao u prepirke i nije više verovao ni u šta, do u neke plave obale na Sumatri. Tamo je bila njegova sudbina. Osjećao je da je njegov život samo rumene jedne biljke radi na Sumatri. On se smešio mirno. Bio je zaljubljen, pa kada život nije mogao da ga spase, šta je još moglo da ga zadrži? On je svako veče sedeći na topu pisao pisma na koja nije dobio odgovora. Pisao je ruskim đacima u Moskvu i čudio se šta je njima. U pristaništima dolažahu mu mali muškarci, ko zna čiji, igrahu se rado sa njime. I on vide da su deca svud jednaka. Sećao se u Sidneju, mu je dolazio svaki dan jedan mališan što je jako ličio na njega, a on ga je učio da čita i piše. Počeo je tada da pije i da čini ludorije u službi. I samo noću na palubi oprano i oribano i zagledano u nebo sam samcac mišići se na drveće neko belo i daleko, beše mu dobro. Kako se on smejao drugovima što su počeli nositi fes i brodovima što su promicali obojadisani žuto-crno. Kako se on smejao državama i stegovima raznim i topovima uperenim na njih i svirci vojnoj koja se odnekud čula. Kako se on smejao svetu što se vrteo, šalio, igrao, pa i onima što ih sakranjivali zavijane u neke bele krvave čaršafe.
a njegove radosti i žalosti behu daleko. Pisao je silna pisma i činilo mu se da tim pismima i osmesima na drveće i bilje i oblake čini više dobra no da je postao otac i njen muž, ali se još uvek nadao. Tad, jednog dana, doznao je da ima sina. O, kako je od tog dana sve postalo sumorno. Svaka oznojena leđa natovarena kamenjem u pristaništima, svaka beda žena koja je prosila pred crkvom dovodila ga je do očajnog besa i stida. Doznao je da ima sina i od toga dana beše sve na svetu tako sumorno. Pokušao je da ga vidi, ali ne mogaše da ih nađe. I sve više je počeo da ljubi vodu, boje, drveće, a sve manje ljudi i živa bića i sve češće je smešio se blago na rumeno nebo. Sećao se kada su jedne zore otplovili od Tenerife. Plakao je za jednim rumenim jablanom na bregu. To drvo mu se učinilo više njegovo nego njegov sin. Počeo je da čini ludosti u službi. Behu doznali za Balkanski rat i često su ga napadali zbog šala od kojih nije mogao da se uzdrži. Podsmevao se Austriji. Tad, jednog dana, nestao je neki novac. Admiral je jako ličio na pokojnog strica i bio je male, ne više od 3 stope. Sumnjahu, ali nisu smeli da ga osumnjiče. Stajali su pred Solunom i imali su tajne zapovesti. Tad, pri jelu, rekao je nešto smešno o poštenju kada se govorilo o toj krađi. Čini mu se, rekao je, da je ako je ko pošten, možda to ima uticaja kroz zrak čak na Polineziju. Admiral je vikao na njega. On reče da dinastije i narodi nemaju poštenja. Tada ga je admiral udario i počeo daviti. Osjetio je da je od toga postao slab, bolešljiv, počeo je naglo nekud da pada. Posle iznenada opet sedeo i kartao se u jednoj sobici punoj ogledala. Jedna lepa žena pristupi mi i pitaše ga da li da igra, on se pokloni reče i da ću vam jedan dobar savjet. Lepe žene ne treba da igraju. Jedan crnogorski princ bacao se oko njega novcem i svirao u glasovir. Na vratima se ukaza šljapin, na ragi sav kriv u sedlu sa grdnom motkom u ruci i sa jednim razbijenim loncem na glavi. Zidovi se tresli od pesme njegove. A on je stajao kraj prozora i zagledao se u nebo. Oko njega su svi plakali i pevali, a njega ne beše ničega žao. Gledao je i video neki šumarak mračan i jednako se mučio da se seti gde je. Osjetio je da će umreti i poče naglo strmoglav nekud da pada. Ali se tešio da će umjesto njega da žive rumene neke jele pune kakadua lepih na jednom ostrvu dalekom. A kad se osmehnuo, setio se da sad neko daleko, daleko plače za njim. Okrenuo se onima što su sedeli oko stola na kojem se vrtela čigra i zlatnici i počeo vikati uzdižući ruke: "Gospodo, smiješite se, možda će to neko na Sumatri osjetiti." Posle je počeo da govori o nekim korinskim stupovima i osjetio da umire. Pao je i svi se iskupiše oko njega, da. On je jednako buncao o jablanovima, o rumenim biljkama koje mesto njega žive. Stari jedan sveštenik u crnom mornarskom kaputu prišao mu i pitao ga je li je katolika. On mu reče: "Ja sam sumatraista." Onaj ga ščepa za vrat, on htede da drekne. I video sam sestru kako drži svetiljku i kako me podiže. Drhtao sam i cvokotao od vrućice. Osjetio sam da sam sanjao šumama galicijskim i činilo mi se da mi u ušima još zuji groktanje mitraljeza. Probudio sam se i pogledao oko sebe, dragi moj. Beše ponoć. Na stolu stajahu bele ruže koje mi je donela jedna žena, tuđa žena. Sestra mi dade broma, pomilova me po obrazu i reče: "Ala, vi nemirno spavate, plačete, vičete, morate ste opet dugo čitali te vaše lude knjige. Sutra ću vas izdati doktoru. Zar ne vidite kako ste se već osušili? Bože moj, kako sam ja drugačije predstavljala sebi Srbe." Šta sam mogao činiti, dragi moj? Okretoh se zidu, ona mi namesti džakuljice leda na grudi. Hteo sam da spavam, ali se moj prokleti mozak jednako sećao. Hteo sam da zaspim, ali mi je neko jednako šaputa uho Michelangelovu noć. Komedija, dragi moj, šteta samo što se od tog umire. Tako mi vidiš prolaze noći u groznicama i snovima, dragi moj, snovima koji nisu mnogo luđi od jave. Noći su ledene i zvezdane,
Ostavljaju otvorene prozore. Kažu, led i zvezde će mi izlečiti pluća. Ledene jele previjaju mi grudi. One stoje pod prozorom mojim. Oni mi rekoše da je bolje biti jela nego čovek. Uveče ja čitam Tibule i sećam se neke moje tetke što je sahranjena u veselom, mirisnom splićanskom groblju i jedne zelene sfinge splićanske koju sam jahao. Ah, bio sam tada veseo i mladi, govorio sa nje veselo sam sebi, igrajte, noć je već stala na kola majčinom spregu, veselo jure zvezde, a za njima evo dolazi san na mrkim kolima i sa njim tamni snovi. U starim mrtvim rečima volim moju sudbinu, u oblacima miso mog stoleća, u osmehu mome skamenjenu snagu roda mog. Ležim i gledam ledene vrhove kako se cakle u rumenoj mesečini. U daljini grme topovi. Držim u ruci maramicu tuđe žene, blago i zamišljeno ja, koji nikad nisam držao tako maramicu moje. I dok mi lečnik po satove priča uzrocima rata, ja osjećam da ću umreti sentimentalno kao glumac. Ne znajući što me rodi majka i ne mogavši učiniti nikom dobro, najmanje sebi, ah, da mogu da se vratim tamo gde topovi grme i da kroz ruse odem daleko nekud na noviju zemlju tamo gde je led zelena, voda plava, pod ledom sneg rumen, ah, tamo bih od silnih boja zanesen gledao i sve i zaboravio. Živi se nehatno i leži po ceo dan. Nebo ulazi noću kroz otvorene prozore i zima ulazi u mene i zaspi. Sve su se snežne jele previle na moje grudi, lečile ih i šaputale mi i učile me da ljubim našu majku zemlju. Zorom bi se budio i pokriven tako prekušio, gledao bih kako se krv sunčeva razliva po šumama. Orlovi su doleteli iznad stena, a negde u dubini su groktale puške mašinke nekih poljačkih pukova koji su dole po selima ležali u rezervi. Ceo dan smo ležali po snegu. Samo pri jelu smo se skupljali i cvokotali od zime i gušili se sa mlekom i sutlijašem. Lepa jedna, vrlo lepa kaluđerica budila me je. Sedela mi je na postelji i brbljala mnogo. Znam, jednom se drsko našalih s njome. Hteo sam da je obgrlim, a ona cignu i pobeže. No primetio sam posle od tog dana da mi čini sve bolje i lepše. Lutao bih po šumama. Padale bi šišarke za mnom, a ja bih seo negde na kamen i slušao kako sneg pada na mene. I čuo sam kako idu gladni, posrećući po arbanaškim gorama i zasedama, kako se sele, opet sele. Čuo sam kako padaju i izdišu među lešinama konje i čuo kako oko mene čitaju da su hrvatske čete prve prešle granicu. A jedan mi prijatelj osniva Jadranske banke i piše da će se sve ovo zaboraviti. Da. Zaboravit će se i igraće pijani kolo nad zgarištima. Moj stari učitelj u Temišvaru skočio je sa trećeg sprata i ubio se zbog svega ovog. O, kad bi sad svi mi po tuđini počeli skakati sa trećeg sprata, što bi imao čemu da se smije svit? Srne su uplašene pa begaju kad vide naš trag. Ona me, razume se, obožava, kako je to smiješno. Ja volim one koje su opake, a sve koje su dobre plaču za mnom. Mene ništa više ne čudi. Budim se zorom i čitam Dantea. Kažu, tako treba. A kad padne noć, ona mi dođe. Kad, razume se, čini mi se da sam lud, ali još češće da su drugi ludi. Činim sve što i drugi čine. Rodio sam se od žene, znao šta je vera, kušao sam ljubav pa i oduševljenje. Čak znam i organsku hemiju, čak znam da ima ideja koje su besmrtne. Brat sam svakoma, ima nas milionima. Dosadile mi se ljubavne vrele svile i sve ove duševne dubine. Posjetit ću rat opet i vihor i strahote kiše i one strašne kiše. Među muške, hoću bar da među muške, gadim se svih razjarenih Madona. Posle, jedno posle podne, poče čudo. Sneg se poče topiti i neke tičice male počeše dolaziti iz šume i sedati nam na ruku, prnovši uplašeno kada bi koji počeo da kašlje. Grozne grmljavine lavina budile nas noću. Tada počeše i drva da šume polagano, tiho potok u dubini negde dobi nov glas, mio bolan, nov. A sa drveća doletaše posljednje žuto lišće uvenulo davno, još nerazvejano.
Orlovi iščezoše, a nebo dobi neki tupi pun sjaj. Kako je sneg čudan. On se ne topi, ne umire kao sve drugo, nego se smeje. On se igra, on pevucka. Javi se iznenada gde ga niko nije više očekivao, tičice voli. Otkrije im ponegde malo zemlje, te one kljucaju tu i sa nekom dragom zabrinutošću gledaju zemlju u kojem zrnca nema, a zatim podskoče 2-3 puta i odlete uvređeno. Jele behu tužne, požuteše umorno, naboraše se, izgubiše nevinost. Beše jedna klupa, jedna dobra klupa nad urvinom, tamo sva bačena napolje u zrak, u nebo. Tu bih sedeo ja. Bio sam izgubio vezu i smisao ljudskih dela i uspomena. Sve se to izmešalo u meni. Ko zna šta je život? I zima se pocepa. U krpama i traljama tužnim ležali su slatki skuti neba i snega po stenama. A zvezde potamneše i noći nisu bile tako zvonke, no tiše i pune nekog plačnog čara. Ja više puta skrstih ruke. U meni beše neki umor, umor koji nema ni uzroka ni gospodara. Više puta mi klonu glava i navirahu mi bolne reči koje šaputah tako u vetar naše stare pesme. I sve bi te pesme bile granički čiste, takovski samopouzdane i mišarski vesele i mlade. Ko zna šta je život? Ljudi su kašljali sve gore i jednog dana pade jedan grdan Čeh kraj mene na stepenicama sa ustima ogrezlim u krvi. Ja ga pogledah zapanjeno. Umro je posle 3 dana, a proleće je dolazilo. Veverice su zabasale iz šuma čak u naše sobe. Po krovu pada neka žuta tama zorom svakog dana od kada sam se vratio. Tama, tama je ta topla svetlost što me rano budi. U primorju negde daleko. Sad je proleće. Greh? Život? Ko zna šta je to? U primorju je sad proleće. U ovakve dane sam prvi put naučio da ljubim. Bio sam tada veseo i mlad. Sećam se, tada mi je majka bila prvi put teško bolna. Ona me plačući grlila i kašljala. Beše počela da sjedi, ali se trudila da bude vesela i ponosito je gledala po križljavim hotelskim palmama. A kad je zaspala, gledao sam dugo rumene vrhove drveća kada bi pao suton u daleke bele kuće po ostrvima. Život, greh, red, zakoni, granice, sve su to tako mutni pojmovi za mene. Ja tome nisam kriv i bio kakav bio. Ja znam da ću umreti sa umornim ali svetlim osmehom, mada mi je nejasno sve što sam učinio i preživeo. Čim joj je bilo bolje, počeo sam se gubiti u noći, srebrne po lađama, crnim i laganim, ne pitajući kuda one vode. Tregao bih se tek kada bi stali u kakvom peskovitom žalu i začudio bih se otkuda sam ovde. Pa ipak i tu beše dobro. Iskočio sam iz lađe, mada nisam znao gde sam. Prolazile su sirote, slabe žene i natovareni magarci. Kupio sam neke opanke crvene i ručao sam negde visoko u jednoj beloj kući što je mirisala sva na zejtini so. A kada bi zazvonila daleka zvona iz rumene bistre vode, pošao bih dalje. Sedeo sam sa nekim ljudima što su nosili velike crne šešire, a kada sam se umorio, zaseo sam u jednu malu kavanicu i najeo se sladoleda. Barke pod belim jedrima vijahu se po moru, a ja sam gledao iz prikrajka i ćutao. Pred veče je prošla neka derna motorna šalupa i žene u širokim suknenim suknjama i pijani momci sa čabrovima u grdnim šakama i prazne bačve počeše padati i skakati u nju. Kuda to? Pitao sam ja. U Ponte, odgovorili su mi. Nisam znao je li to selo ili grad. Hajde i ja. Sa kuća se lepršalo belo rublje i želelo mi srećan put, a kada se navezu smo, devojke zapevaše otegnuto, pevale su, pevao sam i ja. Kako se zovete vi? Pitao sam jednu. Marija, a vi? Izabela. Pevala je cijela barka, pevao sam i ja. Uplašeno i željno gledao sam u njih. Marija beše lepša, crna, visoka. Ona me je setila mog nežnog i pogorenog stasa i ja se zastideh. Ona me je pitala o provodu i gizdanju žena po gradovima. Smejale su se jer nisam skidao bele rukavice.
Svud okolo smelo se stenje, u vodi prozirno i naježeno i tiše nego pusto kamenje. Ja sam im pevao sevdalinke, one htedoše da mi se zahvale i otpevaše mi jednu pravu srpsku pesmu, čija je ono zvezda. Posle smo se svađali, raspravljali o braku i o Frankovcima. Nuđahu me suhom ribom i nekim zlatnim vinom kao stenje u oko, tako žutim i vrelim. Pristado smo u nekom kršu i poče smo vikati. Neki su hteli da se vozi dalje, a drugi opet da se ide pešice. Ja sam se sakrio iza crne visoke Marije, pa pođo smo po pekotini brega sve kroz neko šikarje kraj nekih kapelica i obojenih majki Božijih kraj puta. Išlo se dugo i dugo. Izabela je bila udata u Puntu, ali joj muž beše negde u Argentini. Ona je prodavala duvan i govorila rado o romanima. Veselo se smejala kad vide da sam se izgubio i da ću tek iduće nedelje moći da se vratim. Nudila mi je da prenoćim u njinoj kući i smejala se glasno. Sve to beše tako čudno, nebo tako rumeno. Stigo smo u neki šumarak i nađo smo jedan mirni manastir. Naš smeh postade blaga, ona me počeše pitati o bolesnoj majici. Oko nas beše tiho. Stepenice zvonke i usijane odbijahu podne pod nogama našim. Ne beše nigde nikoga. Iza šikarja žuborio je Jadran, koji beše plavi bister kao potok brdski. Crkva sva otvorena i hladna, one kleknuše i moljahu se dugo. Neki fratri su prolazili kraj nas, mi baci smo krunu za sirotinju na vratima i poseda smo sami, umorni od mora. Marija je bila sva umazana od crnog grožđa. Umoran, tako bih rado ostao ležeći tu iza klupa što su mirisale na tamjan i odbijale tupo kod milih starih slovenskih riječi. Najeli smo se grožđa, posle opet navezo smo se. Jedna majka Božija gledaše za nama, ja se trgoh i rekao glasno Marija. Ona mi se okrete i nasmija, Šimija. Preko na vodi čekao je gradić sa kućama koje su se popele jedna na drugu kao igračke. Ja sam jednako gledao u Mariju dok je veslala. Bio sam seo do njih, hteo da joj pomognem, ali me je ona odbila i prezrivo tiho nazvala Šimija. Izabela se veselo smela i tumačila mi da je to opica, majmun, rekoh i ja sam. Primijetio sam da mi Izabela drago i željno gleda, ali ja se okretoh Mariji, rekoh 2-3 puta svetiše njeno ime. Neko me je pozdravio s obale, adio Pjer, a ja veselo viknuh dobro veče. Pa i zašto ne, bio sam ja prijatelj svakom na svetu. Izabela je ležala na nekom mokrom konopčetu i jednako se smejala. Ona mi se naslanjala na rame i ja sam nehotice osjećao na licu njen vreo nos i pritisnute obraze. Mlađa sestra veslala je lagano, videla sve, uzdizala u mraku, ja bih se trgao i pogledao oko sebe po rumenom moru i začudio se otkud sam ovdje, otkud te sestre. Senke stenja preletale su nas visoko iz mraka, gledala nas jedna ljubičasta svetiljka sa jarbola nekog. Pristado smo i voda jedva čujno pljusnuo kamen kao znak nečiji obali, nepoznatoj. Oko nas se čuo smeh i graja. Mi smo se puzali nekud, pa zastado smo pred jednom visokom kućom punom kamenja, rublja, veselja, mreža. Izabela me, stiskajući mi jednako ruku, krišom provela nekud gore po stepenicama nekim što su cvrčale jako i ostavi me u mraku. Taj mrak je bio ljubičast i svetao kao crna svila, nigde još ne videh tako mio, mek i taman mrak. Nisam znao gde sam. Videh neke grdno debele, visoke, šarene postelje i Mariju koja stajaše neprimetno kraj stola. Ona me je pitala da li bih pošao sutra sa njima na krk, tamo će biti ples. Izabela je donela neko jelo i stavila ga na sto. Obilazila me je smiješno i tužno i nudila me blago da jedem. Namještala je brzo postelju i šaputala da će me rano u zoru probuditi. Ostavila me samog i ja ne mogu hreći da izustim. Kroz otvoren prozor smejalo se nebo i more. Jednako se čulo dole neko dovikivanje. Činilo mi se da to neko viče pod prozorom. Tek kada sam prišao na slutih da to neko viče negde, čak preko, na ostrvu.
Oko mene su bile vrele senke i ja zastadoh kraj prozora, ćutke. Pa ipak, uzani sokaci činili su mi se davno poznati. Zidovi beli bili su tako dragi kao nigde do sad miliji i blaži tiši nego u zavičaju. Čuo sam ili stepenice cvrče. U vratima se ukaze Isabela sa svećom u ruci. Gledala me nemoćno i molećivo. Pitala me da li mi nije dosadno i neprijatno što sam se izgubio, pa sede za sto prema meni. I zanet ja sam osjećao bespuće i da sam se izgubio. Bojao sam se da će primetiti kako ne umem još oko žena. Ona mi je pričala o udadbi svojoj, o mužu sa nekom groznom dosadom i gorčinom u glasu. Glavu je umorno naslonila na levu ruku. Iz njenog crnog odjela virila je njena bleda glava koja mi se na suncu učinila prosta i opaljena, salivena od jedne blage, tanke crte koja me je privukla njoj. Ona me je začuđeno posmatrala i okretala glavu. Nije se otimala ni branila, ali je molila da se manem nje i prebacivala mi one bogate dame po gradovima. Otišao je Lane, reče tiho i govoraše jednako o sirotinji. Umorna i vruća kao što beše kamenje u vodi na danu koje sam dodirnuo rukom, predade mi se sva bez moći da stoji na nogama. Ruke su i visile i ona mi pada u ruke sva teška. Odjednom ona uzdahnu, za čas stojaše u mraku. Lezite, reče mi tiho. Hteo sam da joj priđem sav zbunjem kad se ona poče moliti Bogu. To me ispuni nekom groznom tugom i bljutavo mi beše. Ona mi je bila prišla i sela na moju postelju. Njena glava postade sad u mesečini jedna jedina blaga tanka crta puna suza. Košulja joj beše oštra i sura, hte dok da je zagrlim, ali mi ona stište obe ruke na postelju, njene oči se zariše u moje, ona me tiho zapita za moje prezime i zagleda se nekud u mračan zid. Posle opet okrete glavu, jedva čujno pitaše da li ćemo se još kad god videti ili nikad više. Iz njenih očiju koje nisam mogao da vidim padoše dve suze na moje obraze. Meni to beše mučno, hte dok da se dignem, ali me ona prelomi svojim telom tvrdim kao kamenje što je ležalo u vodi kojom smo došli. Probudio sam se kad sunce granu. Videh je do sebe i neki gadan osmeh ispuni me svog. Beše opet jutro i kao da sam osjetio da to ne beše sunce što me je probudilo, nego jedan glas. Ustadoh i priđoh prozoru. Pod prozorom stajaše Marija i pevaše, prala je rublje. Iz njenog lika i golih ramena blještaše zora. Ja se trgoh i pogledah na postelju. Videh modre žile na telu izljubljene žene i okretoh glavu. Daleko, na jednom malom ostrvu, sinu munja i odskoči sunce. Po grudima mi padoše vlažni skuti neba, ja tiho šapnuh Marija. Ona se trže, pokri ramena, podiže rublje i reče nešto tiho. Ja nisam razumeo i pognute glave gledao sam kako odlazi. Da, sećam se. U Primorju je sad proleće, a ja ležim i čitam novine i gledam džakuljice pune snega na grudima. Čitam novine i sećam se. Vojnik sam, niko i ništa nisam i sve što se desilo ne razumem. Po Petrogradu lopi krv. Maksim Gorki zove sve jadnike kuće, a u pešti u sabornici sede baron Rajačić, bledi, podrugljivo nasmejan. A oko njega skaču i viču izdajice, izdajice. Ja spuštam novine i gledam u mutne krovove. Vidim snežne poljane. A na Jadranu ide sad proleće po vodi od otoka do otoka. Po krovovima pada neka žuta tama zorom, topla, blaga, sjajna. Sunce već prži. Po vodi se čuje dovikivanje, gore na bregu lome kamen, iznesoše me u polje. Krakov mi leži pred nogama. Iza mene sa brežuljka pljušti kamen. Okolo se šeću vitke vojvode kavkaske što tajno slave orgije prolivene šampanjem. Oni ištu od mene romane one ove. Samo jedan u žutom surom šinjelu ide sa svojim psetom tačno u ovo doba svaki dan dole na Vislu.
On je uvek namrgođen i uvek sam sa psetom. Ja čekam svaki dan da će mi reći da je skočio u vodu. Uvek je sam. Rano zalazi sunce. Sad ima jak i bolan sjaj. Da se ne stidim, ja bih mu prišao i oslovio ga, jer Montove, otkud ti ovde? Ali on je uvek namrgođen. Po dvorištu guraju Rusi burad neko i lupaju ponjave. Svecem pevaju liturgije, a preko dana krišom skaču u đubrenjake, vade ogrizine i grickaju gladni. Uveče oni kuvaju čaj i smeše se tako masni, prljavi, koža se na njima sva sjaji. Ima i naših, većinom su podrinci. Oni se ne tuže, brzo grabe za nož ili za kamen. Svakog prati straža, a oni pevaju. Gledao sam jednog gde leži pred vratima, pevuckao ja, iz očiju mu je virila smrt. Pio je sirće, kaže, to oblaži grudobolju i smešio se. On me setio da su sutra blagovesti, ali meni je više žao Rusa nego ovih koje će slaviti u čitankama za treći razred. A naša su davno korela srca. Niko ne ume kao oni da leči stoku, niko ne ume kao oni da se sporazume sa ženama. Pa i kad ih muče da vuku ugalj, oni pevaju. Ali Rusi leže prljavi u blatu i masni, razbarušeni. Zemlja im je zadrila u kožu iz rupe đubrenjaka, tek se digne pažljivo jedna čupava glava i gricka nešto. Ja im dajem kruha i pitam ih da li poznaju gospodina Rijepina, ali ga oni ne poznaju. Oni vrte tužno glavom. Iz daleka zazvoni, a njine seni se brzo krste i klanjaju po đubrenjacima. Sve me to tako umori. Jedan restoranski momak bdije noću kraj moje postelje. Ja ćutim, a on priča. Imao je za Draganu ženu jednog oficira koji pogibe pod Šapcem. Kaže, prvo je noćio kod njene sluškinja, posle ga i ona pozvala. Prvo zbog bijelog brašna, posle zbog masti, a docnije i zbog soli. Ho, sve će to proći, sve će se to zaboraviti. I reče nam, kao da smo i mi stoke, kao i sve druge, naći ćemo lako ponositi odgovor da je to naš običaj gaditi se sebe sama. Ovi Rusi što mi leže u blatu pred vratima sećaju me svega. Ah, kako mora da je slatko žensko tijelo što se daje za brašno i so, sve će to proći. Treba da se šetam po mostovima, bolestan sam i samo se nad proletnim vodama smirim, a ako poludim odneće me u ludnicu. I moja draga mi je opet došla. Ona je vrlo otmena žena i neće prestati nikad da me voli. Ona čita sonete gospođe Browning, a ima jedan prsten koji je nosio kralj, Poniatowski. Njena je kosa crvena svila. Uopšte sve na njoj svileno. Ah, je li istina da su tamo dole sve devojke obeščašćene? Ja vidim da će doći jedno bolje stoleće. Ono uvek dolazi. Noću je osobito teško u ovim daščarama. Noćas, evo, dotrčaše ljudi zvekćući puškama da odmah dođemo. Potrča smo. U apsani su brave zarđale. Prozori se žute od prašine, a neko iza njih dreči i zapomaže. Neko lupa, staklace zvonko cepaju. Po hodnicima se jedva naziru fenjeri, a u gustoj mračnoj ćeliji četvorica su kidali, udarali nešto u žutoj i crnoj ruskoj opremi. Beše moj Ljermontov. Sto je bio krvav, hleb i čorba rasuti. Vukli su ga po podu, on je tukao oko sebe i drekao. To je njegovo zanimanje već 3 nedelje. Krao je, pa ga osudiše na 5 godina. Obeščašćen, čekajući da ga odvedu u grad, izigrava ludu. Ali ni lečnici baš ne tvrde, možda je zaista poludeo. On je skočio na mene, ali ga prepadoše. No umjesto da me udari, on dreknu neku čudnu reč i zaplaka. Vukli su ga po podu i odvukoše ga u jednu praznu ćeliju. A po svima ostalim vratima kucalo je nešto besno gunđajući. U rešetkama se pojaviše glave neobrijane i bradate. Pod osta umazan krvlju. Zvali su lečnika. No dugo sam se pitao šta je hteo od mene. Je li sa Volge ili sa Urala ili sa daleke stepe? Je li petrogradski ludi đak ili malovaroška oficirska kurtizanka? Za čim plače? Da li za čašću izgubljenom ili za kakvom napudrovanom ženom? Šta misli? Gine li sad za matušku Moskvu kad mu Japanci najbolji prijatelji ili pre 10 godina kada su mu bili neprijatelji?
Ima li sina ili je glumac? Šta mi je to odreknuo u lice? Danas je nedjelja prepodne. Sutra putujem iz Krakova. Uzeše me za glasnika. Prvo su me zatvarali i tukli, a sad me uzeše za pismonošu. Hajdemo u crkvu, sam sam i umoran. Ljubičasti zlatom izvezeni plaštovi sveštenika i hladne, raskošne latinske riječi umirit će moje seljačke, ali rastrojene živce. Gledat ću lepu komediju vina što se pretvara u krv i to rumeno vino koje ne vidim, no samo slutim u zlatnom putiru i koje mi govori tajne mutne, a grdno graduale što će horiti nad mojom glavom, violine, bubnjevi, orgulje, u orgiji božanskog pijanstva učinit će mene bolnog i slabog pobožnim. Nedelja je prepodne. Posle ćemo sići iz te tuđinske crkve dole na Vislu gdje me čeka čun obrastao zelenom mokrom mahovinom i otplovit ćemo među trske i biljke što niču iz vode, a umiru na suncu. Laste će se igrati oko nas, a tada će nam zbunjena duša od zbunjenog života razapeta kao luk streljati misli u vodu i nebo. Misli koje vide da je sve ovako zbunjeno i nerazdvojno kao ove vode, oblaci, senke čuna mog. A posle, zaći ćemo među trske i kada čun zastane i setimo se da sutra valja opet poći dalje, spustit ćemo glavu umorni od nedelje ove i sanjat ćemo nad vodom sve ovo bilje oko nas i crkve i vino rumeno i Božiju majku sa mladošću strasnom pomešano sa nebom proletnjim i mirisnim i večnim. Ne, nikad ne želim sina. Zgrozio bih se kada bih ga video mladog i lepog u prvoj mladosti svojoj, a znao šta ga čeka. A da me postave tamo, na onu crkvu visoko kao mujezina, ja bih vikao u veče puno polja i bilja mirisne, ja bih vikao sav oče i gađenje moje nad životom. Kažu kako sam bio nekad plah, kako je bolna, kako je neprolazna ljubav. Ja sam sam i nikoga nemam. Rulje zarobljenika idu, idu ne znajući otkuda ni kuda. Sedim na stanici i gledam u rumeno i zamagljeno drveće. Ljubav, kako je ljubav neprolazna. Čini mi se jedino ona i jesen postoje. Sve je drugo samo varka. Niti imam čega što želim, niti čega što žalim. Dobro mi je. Proći ću granice i gradove i sela i šume i vode i neće ostati na meni ništa do prašina na nogama. U srcu ćutanja, na licu blago osmeh, besmislen i vreo. Gde sve nije ostalo i palo ponešto sa moje duše razderano i mog života ritavog. Bilo je lepo. Sedeli smo i klatili se u dimu gustom. Dvojako putuju u smrt. Jedni su čisti, njina pucac jaje. Oni su čisti i drago nasmijani, oni se dugo ljube na stanici. Ljube ženu u ruku, plaču za majkom, zagrle brata i podižu sina. Oni čitaju novine i grozničavo raspravljaju o slobodi naroda. Oni nose pisma i medaljone svojih dragana. Sve ih zanima, pa i njine majke i žene govore dugo i ne stide se da plaču. Naređuju, brinu se, praštaju se opširno. Ali, kraj njih mlada žena koja ne plače. Ona se ironično smiši u šali, ona je bleda, ne čeka da voz odjuri. Još se pre oprosti sa kratkim poljupcem i kakvim lakim osmehom. Pazi da ne ozebeš, da te ne zaboli zub, to je tvoj običaj. Ah, rado bi i ona zagrlila ga i plakala, ali on ne da. On koji neće da ga mati prati, on koji se ne ljubi. On je šalje sa stanice u pozorište i govori o njenom šeširu, koji ona sirota kad stigne doma baca plačući od sebe. On koji ne pita ni za pravdu, ni za smere rata, no lako ulazi u voz, nalazi brzo mesto i glavna mu je briga da ima nekoliko stotina cigareta. Beše mlad lečnik. Pušiti, reče on i sede do mene. Kaže jedna turska reč, znači sedeti na oblacima i smješiti se na zemlju. Posle u dimu slušao sam dve vrste glasova. Jedan glas glasno brani čast svoga naroda, on veruje u vojsku, govori o sinu svome, a drugi mu se ruga. Priča mu krađe po štabovima, blato i kišu. Tada svi uzdišu. Čim ko spomene kišu, svi se slože i uzdišu gorko i čemerno. Odmah zatim govori se o ženama.
Onaj do mene smeje se, priča o nekim babama što ga napadoše bombama u Šapcu i pokazuje neku statistiku kojom hoće da dokaže da su svud ženske sklone prostituciji. Dim se vije, smeh se ori, svete žene, majke i sestre po bolnicama i parkovima vide se u njegovom govoru i smehu po umetničkim izložbama i seljačkim pijankama. Vrve i daju se po podu, u kavanama, po stolicama, pijane, razdragane, a hiljade krvavih muškaraca dolaze jednako na njihov krvavi sto i odlaze bez noge, bez glave, bez ušiju, bez očiju, mirno i silno, kao stoka. Voz juri, juri. Preneraženi očevi viču na njega, ali on jednako govori u smehu brojeve, statistike, brojeve grozne, strašne. Jedan jedini sedi bled i iznuren, ispijen i ne meša se u razgovor. On je avijatičar, miriše na parfem, zvižduka, vadi mirno bezbrojna pisma i čita, čita. Na njemu je svileno rublje, oko ruke zlatna grivna. Kad mora da se umeša u prepirku, on se smeši prezrivo i govori samo o smrti. Šta me se tiče svet, ja vršim moju dužnost. Nikad neće moći o meni šta drugo reći do džentlmen. On priča kako su bedne njine sprave, kako se Englezi igraju i podsmijevaju se njima u zraku. Zna da će se skoro umreti, to oni svi znaju i govori prezrivo o svemu. Priča o nekom jezeru pod šumom gde su im skriveni hangari u mirnim danima kada se tamo pecaju ribe i igra bridž. O jednoj princezi Metternich koja ima među njima brata pa ih posećuje. Ah, ona nije bog zna kako lepa, ali ima one finoće u telu što liči na blud, ali koja je otmena i slađa od svega na svetu. Oni se smeju i kucaju, on pije i nudi šampanjcem. Bio je kod oca da se oprosti. Otac mu je siromah učitelj među brdima. Odneo mu je 1000 komada finih cigara. Lakše će preboleti njegovu smrt. On se glupo nasmeja, pa ipak svi mu zavide jer je miran i zna šta hoće. U dimu se jednako klatimo. Vide se glave. Voz juri kroz šume i provalije, a pred zoru oni se opet trezne. Tegle se čutljivi i mrki i gledaju kroz zamagljene prozore. Napolju lete, krš, žbunje, žice, gomile i klupčad zamršenih trnovitih žica, čaure, granate i rupe pune vode u dolinama gde strše zgarište i razvaline. U daljini levo, čak dole u magli, vidi se neka krpa zelena. To je moj Jadran. Sedim na jednom grobu. Spavao sam dobro. Kada se probudih, vidih da sam spavao na grobu. Ona se zvala Neve Benusi. Da. Ležala je mirno pod zemljom. Živela je 13 godina. To je bila moja najčistija bračna noć. Oko nas stajahu mračni kiparisi, a ja sam se smešio, veseo. Iz daleka bele se ledeni Alpi čine se kao sreća, beskrena sreća zemlje. Ja neću dugo. Vraćam se u Baden, nosim neke šifre. Deca trče po groblju odrpane i blede i viču un soldo, signor sottotenente. Žene sa džabrovima i obramicama ljuljaju se na divnim člancima, a meni dođe da se grohotom nasmejem jednom popu, crnog majmunskog lika što dolazi i gleda me začuđeno jer sam spavao na groblju i zevam i umivam se na ko zna čijem grobu. Opet će mi se jadati koliko smo isekli slika u crkvi, pokrali oltar, skinuli prozore, najzad ponudit će mi rižoto. Moj smeh se zaori, vadim jednu krušku iz špaga, ona je rumena, zagrize mi i nasmejem se. Ali sve to radi zore. Zora nam je uvek pomutila mozak. On će mi pokazati svog magarca, jedino što mu ostaviš, i govoriti mi o Reumi, pa ćemo posle u njegovu malu crkvicu. Ljubičaste i zlatom izvezene njegove odežde umirit će moje oči. Vino u putiru setit će me žrtve i mistične literature i ja ću se smiriti. Danas nam stiže on. On je naša krv, ali on ima još manje stida nego mi, posljednje sluge divne Austrije. Zahorit će se grdno graduale, đenerat će stajati gologlav, bubnjevi će lupati, violine i orgulje mirisne od tamjana peveće u jednoj nevinoj majici, u daljini će gruvati topovi. A kad iziđemo, obasjaće nas sunce.
Ja ću se jednim Nemcem govoriti o Napoleonu i Debisiju, a posle se jednim Čehom o carici o kojoj se pronose čudni glasi, a zatim će mi pristupiti jedan Slovenac. On će mi pričati anegdote, prvo o Groharu, a posle o Vojvodi Mišiću, tajno i tiho. Međutim, će hiljade defilovati. Računamo na 100.000 mrtvih i svi ćemo biti zadovoljni. Za ručkom ćemo spominjati detinjstvo, orfeume, škole. Svaki će pričati o ratu, slaviti koliko to generalov pogled dopušta svoj narod. Prepiraćemo se tiho o Nemcima koje su razbojnici i o Francuzima za koje kaže general da su pederaste. I tako će nam proći dan. Sutra će početi napad. Danas ćemo čekati da general udari malo zvonci i da da znak da svaki sme pripaliti svoj tutun. Gledat ćemo, svaki u svoj dim i opet će biti završen jedan dan, ali će doći lepše stoleće, ono uvek dolazi. Bilo je noću, voz se brzi sjurio u nas i preskočio nas, bilo je dosta mrtvih. Kupili smo do zore ranjenike, a gorelo je sve. Oni su sedeli po zemlji i jeli mirno svoj kruh. Mnogi su obilazili i tražili svoje izgubljene listove za odsustvo. Pitao sam ih kako im je bilo. Ja imam samo modrice po čelu, ali mi oni nisu odgovorili, mirno su jeli svoju koru hleba. Dole se video trst, sav u sjaju. U zalud ih pitam kad su bili zadnji put na odsustvu kod svojih kuća, oni ćute i jedu svoj kruh. Naši su na tombi, tamo se brže gine. Najposle, meni nikog nije žao, najmanje sebe. Mi treba da nestanemo. Mi nismo za život, mi smo za smrt. Za nama će doći bolje stoleće, ono uvek dolazi. Žao mi ovih glupih, prljavih očeva, ovih koji ne padaju na trbuh pred Salomom, ovih koji ne čitaju romane, ovih koji ne znaju šta je to Wilson, ovih što govore o kravama svojim podmuklo. Žao mi ovih očeva. Po prljavim gudurama, po smrdljivim lokvama mokrim, ja ih gledam kako leže žuti i pusti kao zemlja. Da me nije stid, ja bih ih tešio. O, kako se oni smiše kada im govorim o porodici. Nekad sam hteo biti vajar i mislio sam da govoriti grčki to je raj. A danas sam željan ubijati. Ubijati? Oni ubistvom odgovaraju na sve ubistvo. Pa gde su sad boginje umetnosti, golišave žene sa labudovim kljunom među stisnutim bedrima, soneti zlatni, hiljadu hiljada golih žena, kubeta i bogova, pesnika i majmuna? Jesu li svud tako čutljivi očevi? Nijedan se još nije vratio od kuće vedar i ublažen. Svi dolaze razjareni i govore o ubistvu. Sinoć sam morao da se izjavim o duhu koji vlada kod divizije. Javio sam: ne narodnost, već katastrofa porodice. Za godinu dana revolucija. Svi se prepadoši i rekoše da sam lud. A ja bih se radovao da kolju, neka kolju. Nikoga ne žalim, najmanje sebe. Očevi su u ritama, leže po blatu. Šta da im kažem? Šta da im tumačim? Oni počinju da me pitaju. Ne znaju da sam tuđinac, pa se lukavo i potmulo vrzmu oko mene, oko najmlađeg i pitaju, me pitaju. Ovi očevi pričaju koješta sentimentalno, ja to ne volim. Dovraga, ja sam učen čovjek i znam sa kim imam posla. Kod kuće sam. Došao je njen muž i uzeo joj dete. Mene beše malo stid. Ona se za malo nije pomirila s njim. Rekao je da će me ubiti. Ja sam se tome nasmejao. O, kako bi bilo lepo da mi još znamo šta je strah. Ona je posle ipak odlučila se za mene i počela očajnu borbu za dete. Mene je malo stid. Čini mi se da ću pobeći od nje. Ja sam došao na koji dan u moj smiješni zavičaj. Sve je veselo. Tetke me pitaju kome toliko pišem, a ja im kažem mrtvacima. One se prekrste i misle da sam štuknuo pameću. Po krovovima pada žuta tama. Rano se budim. Vidim da se golubovi ljube. Krst na crkvi ima rumenu boju. To znači leto je tu. Čitam novine. Je li već jednom smiješno? Te krvave Petrogradske ulice, pa taj Maksim Gorki, pa taj baron Rajačić, što ne zna šta je, bled i podrugljivo nasmešen. Po krovovima se pruža žuta neka magla, žuta kao ćilibar, puna golubova.
Jadran vidi sad ribare gde spremaju karbid i izlaze pred noć na ribanje. Život se ne menja, on prolazi. Ja se vučem po žbunju i šipražju. Ja nalazim moje fišeke po vrbacima i stidim se mog zavičaja. A kada mi je dosadno, lovim srne koje je moj otac rado lovio. Uopšte mi se ubijanje sad jako sviđa. Volim i moj zavičaj, ubistvo sve izleči, ono je jedina istina. Jastrebovi i vrane kruže mi nad glavom, a izdaleka me gledaju šume. One me jedino ljube osim žena, oko kojih se dobro razumem. Umiru od gladi po školju. Kod nas žene plaćaju žandare sa žitom, a dragane svoje sa mašću, a kad dođe muž kući, one ga zakolju. Nikad nisam mislio da će Agamemnoni šetati po mom zavičaju. Inače je sve po starom. Učitelji pevaju mađarske himne, deca im vuku vodu i peru škole. Popovi se goja, a kad se opiju, drže govor generalu Živkoviću. Proleće je još u zemlji, ali već miriše. Granica miriše. Zečevi se vijaju, a zvona zvone u daljini. Moju ženu nisam video, ali pokušava da se pomiri sa mnom. A u gradu niko nije hteo da me pozna. Mrze me. Ona se vratila. Ostavila je muža. On joj je obećao da će mene ubiti. U rukama mi je donela sinčića svoga, oči joj behu pune suza. Sedela je u kutu i jecala. Molila me da joj oprostim, da joj dopustim svaki dan da me samo prstom dodirne. Klečala je predamnom i šaputala da ne može bez mene da živi, ja sam joj rekao da ode. Predosjećam smrt i rado kašljem, pa bi bilo suviše sentimentalno da umrem u njenim rukama. Ona bi suviše glasno plakala, ja ne volim plač, nego tugu. Nisam više željan da me ljube, niti da mi iko pruža ruku, dosta je bilo. Ako je ljubav, naljubio sam se. Umoran sam. Pod prozorom mi je niklo žito i 100 put na dan hoću da se zaplačem. Žao mi je sebe samog, ali mi je žao i žita. Ko zna, možda i neće moći bez mene da živi. Zar je ona kriva ako ljubav nije večna? Sve to priznajem. Ja ništa ne želim, osim da brzo prođe sve što dođe. Kad smo se našli, ja i ona, imali smo već 1000 greha, navika i senki u sebi. A da ljubav počinje u šumi, kako bi sve lakše bilo. Ovde sedim po celu noć budan, moji vojnici beleže rovove pune topova. Ona se još bori, zaklinje mi se da nije ni videla muža, ali sam ja doznao da je varala njega sa mnom, a mene sa njim. Ona je dirljiva u njenoj laži i borbi. Njen meki, šuškajući poljski govor čujem uvek iza mene. Njene vesele noge nikad ne miruju i njene mutne oči što mi se uvek nude dobre su u samoći ovoj. Ona nije lepa, ali zato sam je baš voleo. Ja se gorko setim kako me tetka grubo dočekala kada sam je odveo kući i to mi je neka ponešena pa ispuštena. Ja ću je ostaviti, ne zato što je tuđa, ni zato što me vara, nego zato što se stidim ljubavi. Spreman sam da se posjetim gradić Svetog Andrije gde su mi dedovi živeli, a ona se još bori. Njene su ruke nadute i vrele. One me sećaju na duhovske ruže i na moj zavičaj. Njen osmejak nemoća na pleća slaba pa ih još volim. Kaže da je mnogo plakala i da sam ja kriv što nikad sretan bio nisam. Ko zna, pokušava da me očara i mnogo govori o slovenstvu, ali je meni to dosadno. Čim prođe posljednji voz, ona mi dođe. A ja vidim poljane i žito zeleno niklo daleko i čudim se otkuda je ovde. Ona mi kaže da ostanem i da ćemo opet biti sretni. O, pa ja nemam ničeg protiv nje. Ja sam samo umoran. Kleči predamnom i ljubi me. Jedno veče mi reče da ga ubijem ako ne verujem da me ona voli. Ali zašto ne bih verovao? Ja verujem samo da sam umoran. Nasmejao sam se. Oh, da ja još imam snage da nekoga ubijem, kako bih veselo zakliktao. Ovde je lepo nebo. Nema smisla da pišem. Ona se još bori. Njene vitke noge zadrhte, njene se oči začas zamagle, smeši se i seća me na đačke godine, priča o popaljenim selima, o jednom vagonu u kome su ležala smrznuta dečica, uveče mi svira ruske liturgije jer zna da ja to volim. Lukava je,
i dirljiva. Stidim se sebe, ali se još više gadim svih ovih oko mene. Gadim se mladosti naše, očeva naših, pa i budućnosti naše. Svaki dan ona slavi 100 novosti o našima tamo preko. O, kako mi je žao onih koji se za nas bore, za nas, za groblje, za groblje. Zar da počnem da kličem sa huljama i nitkovima što će sve zaboraviti i plesati na zgarištima? Ona mi donosi bele ruže i ruga se moje tuzi. Ona svaki dan čeka da me otpusti i hoće da me vodi svoje kući. Čini joj se da smo mi do smrti nečija deca, a jedno mi reče da bi rado isekla levo pluće da ga preda meni. A ko zna, možda bi isekla. Po ceo dan mi priča o njenom sinčiću. Oh, kako me gledaju ta 4 duboka tamna oka uplašeno, tako uplašeno. Ona plače kada joj sinčić neće da me nazove tatom, a kad joj to pođe za rukom, ona me uzme pod ruku i idemo tako večernjom mračnom granicom. Ona to kaže slađe i tučnije, već zorna, sa smeškom nemoćnim i mutnim koji je lagano postao sasvim kao moj kojem se toliko rugam. Danas mi reče lekar da ću još 30 godina živjeti i da su svi moji boli uobraženje. Iz daleka nas gledaju stare crkve, a oko nas je puno vojnika koji vežbaju kao u detinjstvu mom. Ona već vidi da je sve u zalud, ali se još nada. Još nije otišla, ali je dete već poslala ocu. Ona svako jutro plače. A ja idem kraj nje bez smeha i bez tuge. Po ceo dan ležim u polju, u čunu, na vodi. Kad kad mi se učini da ću ozdraviti, udarim veselo veslom, a voda se zasmeje. Laste me lupe po glavi, pa se prevrću po suncu. Ah, mi se znamo, mi se znamo. Oko mene zjape rovovi zarasli travom. Iza groblja vidim jednu humku, ona se zeleni. Pod njom leži jedna mlada slovačka učiteljica, ona je, kaže, uvek nosila velike šešire pune jagoda i igrala rado. Vešali su jer je bila počela da buni vojnike. Kažu da je imala u ruci Kjerkskovo pismo, ali nisu je trebali vešati, ne. U Rusiji je već druga moda, treba malo počekati, sve se menja. Danas umiremo za crni stega, sutra za beli, a preko sutra za šareni. Oko tog groba je tuga, tuga. A okolo kose žito, ja ćutim, moj se glas jedva čuje. Ja idem u lišće pogrbljeno i umorno. Zvoni. Ah, uvek zvoni kad sam ja u polju. Kad prne po koja prepelica, ja se setim zemlje u tuđini i polegnem umorno po klasju ili u proju. Žuto lišće će nas spasti. Padne noć. Mesečine meke. Svetla čela dolazi i ležu po bunarima prostiru noć. Srce prne. Usedne kakvu zvezdu što preleti i padajući strmoglavi se dalje, a srce padne pred nas. Dižemo ga i zagledamo, a ono se smiješi. Blaga, umorna ruka mrsi se sa travom i među prstima provire zemlja što ima dušu pustu i beskrajnu. Svi smo jednaki. Svud je moja otadžbina. Svud ima ljubav jer svud ima trave i žile i lišće uvenula. Zvekne kosa pa naviru suze. Sa jablanova šušti novo lišće, kad prevučem rukom preko čela hladna, meni je gorko žao, ne ljudi, nego lišća, lišća. Prošla je mladost, nje mi nije žao. Ona leži kraj mene u travi i pita da li o zavičaju mislim. Otpušten sam iz vojske i putovaću u moj zavičaj da umrem, mada mi lečnik reče da ću živjeti još 30 godina. Ležim u travi kraj Visle. Ja zamahnem rukom, šta se to mene tiče? Mi se ne ljubimo. Ponegde među drvljem padne po koji uveo list, ja mu klimnem glavom. Niko i ništa nisam. Idem doma. Danas beše prvi put magla. Možda je to meni jedan anđeo doneo mutan cvet, cvet blagoveštenski sa bonim medenim mirisom, jedinog cveta što ne vene, tuge. Da, znam da sam smiješan, pa ipak ja znam da nas ima milionima što ne volimo više ništa do samo lišće. Lišće. Moja duša više nema onu žarku nadu koja me je vitlala od grada do grada, od šume do šume. Po vodi je nebo drugo, ono čisto drhti koliko je plavo. Voda mi šapuće. Ona mi govori o sinčiću svome i moli da je vodim sa sobom.
Ja nisam više željan da me ko voli, nego da svi zavole lišće. Neću da budem nikom zahvalan i pobeći ću od nje. Zaželeo sam se zavičaja mog, da ga gledam, da mu se rugam, da ležim pod lišćem njegovim. Ne, ne znam šta je dobro, a šta zlo. Ništa ne znam šta se sve sa mnom zbilo, ali jedno znam da je naša sreća u lišću. Po jedan žut list, po jedan klepet golubijih krila ili lasti na vodi, bit će mi dosta da ne budem ni veseo, ni tužan, ni nikad mi neće pasti na um da verujem u šta drugo do u jablanove. Ako se vratim, vratit ću se u zavičaj, kao što su me oterali, smešana, malo više pogrbljen. Mi smo se vratili, ali mi smo senke. Ali zar je život više nego senka? Ne. Ja volim po jedan žut list, rumeni šumarak, jedan i nebo, više nego ljude. Dovraga, da bome da sam smešan. Nazovu li mi veselo dobro jutro, odpozdravit ću veselo dobro jutro. Ona leži kraj mene u travi i kaže da sve zavisi od nas, čak i smrt. A zemlja miriše oko nas i priča o žilama što drhte u njoj i sve što smo hteli i čega besmo željni, čini mi se da je tamo povodija rumeno i zeleno klasje, raste čisto kroz naše ruke i pleća. Mi treba da izumremo, učinit ćemo dobra, mnogo dobra sa smrću našom. Oboje smo danas vrlo tužni. Njen sinčić joj piše svaki dan iz ove kući. Ja znam da će ona otići. Izgubio sam dah, bolan sam, izgubio sam zdravlje, izgubio sam ljubav, izgubio sam dušu. Sve sam izgubio. Negde u lišću. U lišću. Ona će plakati i tražit će me, ali posle... Vratio sam se isto onako smješan kao što sam i otišao. Ja sam je ostavio i vratio sam se doma. Pa šta sad? Ništa. Miran sam i zadovoljan. Ponegde padne jedan žut uveo list, ja mu klimnem glavom. Niko i ništa nisam. Zadovoljan i spokojan. Tetke mi plaču po kući. Kažu da sam žut kao smilje. Nude me mlekom. Kada me majčino mleko nije nahranilo snagom, možda će me spasti mleko belih gojnih krava u kome miriše trava. Nisam ni veseo, ni tužan. Hoće li padati kiša ili će sjati sunce, meni je tako svejedno. Ja ću ćutati, jer nikog ne volim. Tetke kažu sve će proći. Imamo pune kuće malih bosanaca, siročadi. Jugoslovenstvo je jako u modi. Opet se vade i praše slike cara Dušana. Pričat će se još da je sve bilo samo ružan san. Sve po starom. Ono što je bilo, bit će sutra crno, preko sutra žuto. Ona je plakala, ali ona neće umreti od bola. Ne umire se od bola, umire se od časti. Vratio sam se. Hoće da me biraju za predsjednika kola, ne znam kakvog kola, ali ga se gadim. Pobegao sam od nje pred zoru. Ona će kriknuti kad vidi da me nema više kraj nje i plakati, no posle... O, sve znam, samo ne znam zašto smo mi bili mladi. Žao mi je njenog sinčića. Muškarac je, nije moj sin, ali on liči sasvim na mene. Ona kaže uvek je mislila na mene. Pobegao sam od nje u zoru. Moji vojnici me začuđeno gledaju, a ja odoh lađi. Neispavane i barusove žene sklanjale su mi decu s puta kao da bejah nečastivi. Posle su prolazila kraj nas brda, šume, vinogradi. Ja volim da se selim. A kad smo stigli, video sam gradić gde mi se rodila majka. On beše pun crkava na kojima ćute zvona. Nema zvona, odnesoše ih. Taj gradić je grobnica mojih dedova. Bio sam sentimentalan. Stado smo pred nekim baštama sa kojih su nas gledale mašinke. Prošao sam kraj malih kućica, opkoljenih vrtovima, u strme ulice i zavirivao sam. To je moj zanat. Ponegde sam video šarenu kosovsku večeru, a ponegde sam video ćilimove, krasne ćilimove domaće koje toliko volim. Pitao sam nekog da li poznaje gospodina Jašu Ignjatović, ali me starac pogleda i reče tiho mađarski da ga ne poznaje. Smrt se krije u vrtove. Svud me dočekaše vrtovi. Crkve su bile prazne i hladne, kašljao sam u njima. Crkve su bile prazne i mračne, a prozori blačnjavi i mutni kao moje oči. Ja volim moje oči,
Svemu su krive moje oči. Nikome nisam zahvalan do očima mojim. One su mi bile više nego majka. I tako, posjetio sam grobnicu mojih dedova. Bilo je dosadno. Kažem, časni propadaju. Vladika je uređivao tamo mađarski katehizis, a bašte su bile pune korova. Kod nas je rodoljublje u modi, kako ga se ne bih setio. Ja volim moje dedove, oni su znali da ubijaju. Uopšte mi se ubistvo sad jako sviđa. Zvona su zvonila, jer sam ja udesio da stignem kad zvona zvone. A ja sam učen čovjek, znam da se sve mora lepo namestiti, da o Božiću nikad mi nije Božić, nego naša sluškinja turala u cipelice orase srebrne i zlatne. Posjetio sam ženu koju je moj otac pre moje majke ljubio. On je imao Silesiju Dragana, kao i ja. Prošao sam kroz trme malene uzane sokačiće, oni su bili puni dece. A svud nad njima gledale su me crkve prazne, napuštene, prašnjave crkve. U jednoj sam video govornicu na levoj strani kao u tuđinskim crkvama u koje volim da se krijem. Trudio sam se da mi srce zaplače pa da se i zasmeje. Sećam se, nebo beše mutno, puno nekih plavih žila što su drhtale. One su se zarile u dušu moju i ja sam znao da će me vratiti doma. Dočekala me jedna starica u žutoj svili pod jednim grdnim svetim Jovanom. Ona je porumenela i pričala mi o ocu. U njoj beše više ljubavi nego u meni, a ja sam sve mislio da niko na svetu ne može voleti kao ja. Ona mi je dugo pričala o ocu. Kaže da sasvim ličim na njega. Pričala je i pitala o svetu. Najposle mi reče da se ništa nije izmenilo. Bila je u 70. godinama i porumenela je kada joj spomenuh sliku njenu koju su našli u oca moga. Ona je bila stara i dobra. Najposle, ko nije dobar? Pa svi su dobri. Htela je da me vodi na groblje i da mi pokaže grobove starih romana koje mati moja rado čitala pa i kuću moga dede. Ali ja bih bled i željan da putujem. Posle, na grdnoj čađavoj stanici opet sam po stoti put čuo da u Moskvi teče krv, da su Bosanci nožem prodrli u talijanske jarkove, da je u Srbiji umrlo milion ljudi i da će doći jedno bolje stoleće. Žene su ležale po zemlji, sestre što nisu našle brata i žene što nisu našle muža pa su se ljubile i štipale sa nekim muškima pod sinkom mračnih hodnika. Uplakane majke što su tražile svoje čedo kad ga ne nađoše, podeliše bele hlebove nekim odrpanim vojnicima što su se vrzli u mraku i dimu i pljuckali. Prošao sam kraj vozova i pitao sam za brzi, na jug. Hteo sam da se penjem kad mi priđe neki čovjek sa gajtanima i zapita kuda ću. Na jug. On mi reče da će taj na sever. Ja ga pogledah i zapitah, zar to nije sve jedno? On me je začuđeno gledao, nije znao da ja već davno teram šegu sa samim sobom. Došao sam doma. Zašto? Popadije me pohađaju, one se nisu promenile. Niko se nije promenio, ali svi me mrze. Jedino me moja žena brani. Ona je predsjednica nekog ženskog kola. Govori da sam zlo odnegovan i da sam obrazio neki Weltsmarš, ali otkud ovraga Weltsmarš u Banatu? Ležim po ceo dan iza naših drvara i gledam u nebo. Golubovi padaju sa krova, pred veče zvone zvona, a gospođe hoće opet da me biraju za predsjednika nekog kola. One vole vrlo nemačke topđije što dolaze u belim rukavicama sa solunskog bojišta. I ja volim bele rukavice. Ležaću po ceo dan u travi i gledaću u nebo. Svaki dan će imati novu boju. I te boje umiriće moje oče, ja sam sav miran kad mi se smire oči. Nazove li mi ko tužno dobroveče, odpozdravit ću mu, tužno dobroveče. Nazove li mi ko veselo dobro jutro, odpozdravit ću mu veselo dobro jutro. Mi ćemo izumreti i doći će bolje stoleće, ono uvek dolazi. Mi ćemo se vući u zelenom odrpanom šinjelu, bledi i nasmešeni svud po ulicama. Mi ne ištemo ništa, mi ne žalimo ništa, jeli? Mi ne želimo ništa. Tetke će prestati da plaču. One jednako kite sliku cara Dušana i nadaju se da ću i ja nasmejati se vedro, a ne ovako kao mrtvac, kako to one zovu. Po ceo dan one me mire sa ženom, donose mi mlijeka kao detetu, vode me u kukuruze što zru,
a svet me jednako bira za predsjednika. Kažu, 2-3 godine i sve ćemo zaboraviti. Tetke plaču oko mene i obilaze me kao da sam grob. Nadamnom je nebo, ono ima rumene, blage pruge. Te pruge se svake zore vraćaju. One mi se vraćaju na oblacima prolazne blage. Ja ih svako jutro gledam i živim samo za njih. Za njih. Ponegde padne žut jedan list. A pred veče zvoni. Ja kašljem, mada lekari kažu živeću još 30 godina. Ponegde pada po jedan crep, ponegde jedan plot. Pred veče je hladno. Tetke me zavijaju kao dete. One mi čitaju o petrogradskim krvavim ulicama, ja to volim. Nedaleko stanuje moja žena. Stanuje preko puta, a još se nada. Ali ako umrem, pogledaću posljednji put nebo, utehu moju i smješit ću se.